Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija Aktualno u produkciji Balkan Info. Moje ime je Marko Jeremić. Moji današnji gosti su gospodin Miloš Milaković. Dobar dan i dobrodošao, Miloše. Bolje vas našao drugi put. Iz Dnevnjaka, tako? I iz Dnevnjaka. Tako je. I gospodin Mihajlo Radivojević. Gospodin manje više. ali Mihajlo. Ali dobar drugi dan, dobrodošao, Mihajlo. Također iz Dnevnjaka. Ekipa tako. Dnevnjaka, znači, kod nas. Pa jedan deo. Jedan deo. Ali ključan. Mali deo, dobro. Ne znam sad koliko smo ključni, koliko smo... Mali dobro. Mali deo. Samo da ja tebe odmah prekinem. Mi želimo da pokrenemo jednu tradiciju. Ako može, kod Ivanovića može i u Balkanicu. Ajde, čujemo. Znači, da se pokloni nešto ovoj kući. Dobro. Znači, imamo jednu majicu Dobrog Pamuka. U koju kameru možemo u ovu. Aha. Ovo je za tebe. Dobro. Pavkovića smo nešto izuzeli iz ovoga, ne znam, mislim, dobro, žao sad čovjeka. U sljedećem gostovanju. Sljedeć, kad nas bude pozvao. Ovo je tri majice. I imamo ovu za Tešu. Znači, ovo je Teša edition, žuta, brate, znači, da, možda se sve smo. Obe su XL, ti se ugojio, vidim koji jesam, ja. Jesam, ali ne, jesam. Čekaj, obe su 2XL, ja mislim. Pa dobro, može... Ne, XL. Može, staćeš, ajde. Napravit ćemo dve od jedne. Ako ne zna, ne uzmi, napravi krpu od nje, pa briši prašinu. Dobro, ali evo, mi smo također uveli neke naše majice, ali trenutno nemamo da vam poklonimo. Dobar, to se razgrabilo, okej. Okay. Razgrabilo se sve, okay. Ali hvala vam puno. Jako ću se jadno izgledati. Stavit ću ovo dole ispod, čisto. Baći na pod, stavi nešto pa, sto neki. Neću trenutno nema. Trenutno. Trenutno nemamo, ali kad nabavimo, prvi ste vas dvojica, znači Miloš XX, ma neću ja nijedno, XL, 2XL. 2XL i Mihajlo... Teži KS-u, polako. Teži KS-u. Teži KS-u. Hvala vam zaista, bez šale, ovo je možda i prvi poklon smo dobili ovako u studiju, bar ja... Pa, doćemo pokrenemo tradiciju. Ili jedan od par, od stotine emisija, koliko smo, zaista, hvala vam, lepe su majice, verujem. Pa nisi probao. Zato si ispustio na pod, nema veze. Neverovatno. Da nam ne smetaju ovdje ime tada. Lepe su majice i isce. Niste nam generalni sponsor, nemoj. Yeah. Ali dobro, Miloše, prošlo je evo godinu dana, godinu i dva mjeseca, ako se ne varam, od kad si gostovao ovdje, prethodni prvi, ovo je sad drugi put, jel, kako gostuješ. U međuvremenu razgovarali smo o tom intervju, o Dnevnjaku najviše, o nekim drugim stvarima. Neki zaključak emisije je bio, daj Bože da nastavimo, nadamo se da ćemo nastaviti, ali još ne znamo. Evo, ispunilo se, odnosno dogodilo se da se nastavimo. Pa evo, organizovali. Šta se desilo u međuvremenu? Dobro smo seli, razmislili i shvatili da ništa drugo u životu nećemo moći da radimo ni približno loše kao ovo i onda smo rešili da prosto zakoračimo opet i da svaki put zagrebemo novo dno, što kaže moj kolega gospodin Radivojević. Jako mi neprijatno kaže da si gospodin. Pa, ali i da, meni bukvalno. Ne, jednostavno smo seli, organizovali se, dobro našli ekipu koja će to da radi i pozdrav za ekipu ovim putem da ih pozdravimo i znaš, uspeli smo da naš napravimo neki kao comeback. Lepša je slika, bolje video, trudili smo se da bude malo svežije. Da li smo uspeli ili nismo, pregledi kažu da jesmo, sad kvalitet manje više, to je diskutabilno, znaš, nekom se sviđa, nekom ne. Prosto je, znaš, ali nama je bitno da smo kao krenuli opet, jer onda kad uvatimo gas, onda lako nastavljamo. Jer mi svaki put kad krenemo, kažemo ovo je zadnji put. A da. Sad propadne, više se ne gledamo u životu, više se ne družimo, bukvalno i svaki put propadne i svaki put krenemo opet. Ali, Mihajlo, propašće opet i opet ćemo krenuti. I opet ćete krenuti, pa tako sad, na uvek. Ali imali ste onu neku epizodu, čini mi se, između onog prvog serijala i ovo je sad kao Dnevnjak 2.0, tako kao update, ovana faza neka. Pa to smo mi nazvali, smo samo imali. Da bude manje jadno, da kao, trebalo nam je kao nešto, kao, pa 2.0 što piše. Druga sezona. A to, dečko, mi radimo istu emisiju. Pa ne, ja sam razumio, smo bili nešto između ovog i... Ne, imali ste nešto, zar niste imali... Cimere. Pa ja mislim da me... Ne, vas dvojica ste imali cimere, ali imali ste one nešto... A iz početka počnemo ovo intervju. Ajde, da. Nema iz početka, ovo se snima u komadu. Jeste imali ono beše između prve i ove sa druge sezone, za stolom kad ste neke fore... Sad se više ne sjećam. Strikove šale, ne, to šta je to bilo? Zato što je... Zašto to... bilo dosadno. I tali smo nešto snimimo i ono... Uvatili smo bre na netu, ne znam ko je šerovao, da li najgag ili onaj Unilad ili Late Bible. Ima to zove se Dead Jokes. To crnje rade u Americi, samo što... Njihov jezik je mnogo ono bolji za takve stvari, za igre rečima, ali smo mi ono bukvalno smo sedeli kao gajbi, kao ajde da uradimo i mi to kao srpsku verziju, čisto na nešto izađe na kanalu da baš skroz ne umrtvi. Zašto je jako lako napraviti. Da, dosta je lagano. Treba ti
prostor. Ali čini mi se da su reakcije... Treba ti 100, ali dosta manji 100. Da, nema potrebe za ovike. Mogu samo Mihajlo... Ajde, nastavi to, zvojice, ja ću izaći do WC-a. Ovo je dešavalo se i to, da izlaze u toku snimanja, pa ako moraš. Mihajlo, ali kakve su bile reakcije, recimo, za taj deo? Čini mi se da je tu bilo malo onako, da su neki komentari, sad sam video, pošto sam pratio, je li i to, da su neki napisali, vaš comeback je trebalo da bude veliki, to je trebalo da bude boom, a ne ovo. Pa, čini mi... Mislim, ne. Zašto bi naš comeback trebalo bude veliki? Nismo mi nikad bili neke ozbiljne glave, pa sad kao vraćamo se veliki comeback. Pogotovo... Ne gledaju mene, pošto mi nije dao da nas pričam. I, ono, i naravno, naravno da je bilo svakih komentara, da smo besramno ukrali koncept, realno. Ali nismo to krili, nego smo samo tali da napravimo poruju. Čak smo, mislim, ono, potpisali dole, Dead Dogs, sve, ili You Laugh, You Lose se zvalo. A ne znam, ali napisali smo, nismo mi krili da smo to ukrali, nego kao čisto je to jako lako napraviti. Ama ljudi ukrali smo, zamislite, kao tebi neko dođe i kaže ukrasi foru intervjua s nekim, sa dva lika, mislim, cirkusom. A dobro, nije baš... Pa evo, ja sam rade, da se opravdam. Da, da. Dobro, izvinjam se. Ali uglavnom to je bila kao neka prelazna faza, jel tako? A nije bilo... Šta je to? To je bilo dosadno vam je i ono, kao jesem. A bio je malo test. Kao da vidimo da li će to ljudi da gledaju, šta se dešava, da li se i dalje ljudi lože, šta, kako će da reaguju posle nekih drugih nemilih događaja, jel? Da li sad kad se vratimo će biti sve kao nekad što je bilo i stvarno je bilo okej. Bilo je nekih komentara zato što smo stvarno ukrali koncert i zato što su možda očekivali kad su videli tamo zvonce da izlazi da je stvarno skeč, a ne da mi se glupiramo, ono, pričamo viceve, ali dobro. Ne kaže, to je bilo nešto, ono, špic leta je bio fazon, 20 neki jul. Da, i ajde, bacili smo u oktobru. Da, to je još smešnije što smo mi to izbacili negde u septembru, u oktobru, snimili smo dva meseca ranije. I kao bilo nam je, bukvalno nam je bilo dosadno, kao da imamo šta će narod da kaže, i eto, i to je prošlo cool. Dobro, s obzirom da ste obojice radili cimere, šta je sa cimerima, odnosno, taj ste sad uspavali projekat, s obzirom da ste... Pa znaš kako, i ovako se raspadamo, i sad još jedan projekat ne uspeli, to je baš puno. To je baš puno. To je ta neka naša šizofrenija projekata. Da. Gde ne možemo... Boris Bizetić, od 10 stvari ćemo raditi. Ne možemo se zadržimo na jednom jer nam dosadi, jer ti se radi nešto drugo, jer te malo smara i onda tako. A hvala Bogu, možemo kada radiš svoje produkcije, možeš kako hoćeš, možeš da izbacuješ kada hoćeš, možeš da prekineš kada hoćeš. Imaš tu slobodu. Tako je, tako da, pošto niko neće da nas plati, onda možemo kako hoćemo. Kakva je situacija kada razgovaramo o plaćanju, to vi sad ne idete na Radio Televiziji Vojvodine, jel tako? Ne, ne ide nigde. Zbog? Pa, jer... Nemoj da odgovoriš ko Sergej Trifunović, ono. Pa ne zbog toga što... Ne uklapamo se trenutno u programsku šemu, nemam pojma, ono, mislim... Ne mogu ja da odgovorim sad na to pitanje. A čekajte, ljudi, ajde, realno, mislim, to je dosta praćeno, dosta gledano. Verujem da je Radio Televizija Vojvodine bila zadovoljna gledanošću, verovatno su dosta zaradili, ne znam da li od YouTube-a, da li su zarađivali ili nisu, kako je tu sad vaš dogovor bio. Nije ni bitno, ali su zaradili. I zbog čega sad? Mislim, pričamo otvoreno. Ali stvarno sad nije da mi nešto krijemo, nego stvarno nemamo pojma. Jeste im ponudili, pretpostavljam da jeste. Jesmo. Da, bili smo, pričali smo. Jesmo, prosto tad u tom momentu mi smo smatrali, znaš, da to možda vredi više, oni su tad smatrali da to vredi manje. Mi nismo videli tu nigde da se mi uklapamo, ali smo ostavili otvorena vrata, razumeš, kao, hajde naš, nešto ćemo smisliti. Međutim, u to vreme se desila jedna smena vlastica, RTV-a, otišlo ovo, otišlo ono. Nismo mi nikad dobili ništa napismeno, je kao neko je vas zabranio, niko nas nije nikad stvarno zabranio ni bilo šta. Prosto se to tako naš ugasilo i to je to. Znači, nismo zaista, nemam nigde kao... Mislim, nemamo informaciju da je sad neko nešto, nemamo pojma, ali jednostavno... Ne isključujemo mogućnost da će se... Jednostavno nas ne žele. Da. Sad... Niste čeprkali da vidite možda nešto da... Nismo, ne vredi, bro, bukvalno ona ispali. Jeste ponudili projekat, odnosno Dnevnjak 2, jeste ponudili nekim drugim televizijama, frekvencijama, ne znam, ima i tu i neke nove televizije koje bi eto možda prihvatile tako. Pa evo, iskreno, ispitali smo malo teren i mnogima smo tvrdi. U kom smislu tvrdi? Pa, znaš, kao malo taj humor, ono, dosta tu ima i neki psovki, dosta ima neki stvari koje možda ne bi smela na RTS-u, recimo, da se emituju, a opet ni mi nismo takvi da sad pravimo kompromis i da jedan format na koji su ljudi navikli omekšavamo. Znaš, sad, kao možemo ući u pitanje kvalitete, sad kao šta je nekom smešno, ali šta ne. Ali prosto mi ga pišemo kako ga pišemo i hoćemo tako da ga pišemo i dalje. Znaš, sad, kao sigurno na RTS-u 80% ovih stvari ne bi prošlo. Znaš, ne isključujemo mi mogućnost u jednom momentu da ćemo se možda vratiti na RTV. Ili da ćemo možda ovakav serijal sličan ponuditi nekom drugom i možda i uspemo na kraju.
ali ovaj, za sad nismo ono nikoga, nismo ništa uspeli da uradimo. Mislim, kad pogledaš, nije to sad, ne znam kako tvrdo sve, znaš, ali za njih je to na ivici, za neke televizije. Jedino te psovke možda što su onako, ali verujem da postoje načini da se nađe, da se nađu neki sinonimi i možda da se malo smanji broj. A onda gubi to. Nije to to. Da. Nije to to, može u principu, ali nije to to. Uvek kad smo to pokušali, može da se uradi nekad kao izuzetak, može, ali u principu da ti ne psuješ nikad uopšte u emisiji u kojoj bi trebalo kao da prikazuje nešto kako ljudi spontano, prirodno pričaju, funkcionišu, šta god, to je nemoguće. Recimo, imali smo onaj skeč Prvi seks. Znaš, ja sad stvarno ne verujem da bi to i na jednoj televiziji ovde moglo prođe u baš ono kako smo ga mi napisali, tako. Znaš, tako da nemam pojma. Ali preneli su recimo, dobro, ali to internet, portali su ga mnogi preneli. Pa dobro, na internetu živimo sasvim lepo, znaš, to je ispraćeno svaki put i Telegraf je objavljivo milion puta i ostali, ono, i ostale, ajde kažem, novine, ono, internet portali su prenosili, tako da, znaš, mi na internetu bukvalno možda radimo šta hoćemo. I to je negde zašto je Dnevnjak takav kakav jeste, to je neki razlog. E sad, znaš, nadalje šta će biti... Mi smo sami iznenađeni šta je sve prolazilo zapravo na TV-u kad pogledaš. Da. Jer stvarno ima neki skečeva koji, ono... Ja ih ne bi pustio sigurno na RTV-u da se nešto pita. Pa da, bilo je nešto, dobacivali smo se dildom u jednom skeču, da. To onako recimo... I mislim, onaj Dirty Talk. Da, bio je da, ono kao, da. Ali verujem da ste imali još neke luđe ideje koje ste ipak, ono, rekli, ja ipak nećemo. Dobro, da, naravno. Znači, naravno, ipak, opet naravno. Je bila jedna vrsta kompromisa, koliko... Pa ja mislim da smo realizovali, imali bi možda još jedno 400 epizoda, više nego sad. Imali bi jako puno neprijatelja, da smo sve... Imali, da. A šta je to, koje su to teme, recimo, evo, Miloš nešto pominjao u prošlom intervju, ali evo, možda se ljudi ne sećaju, ili evo da pitam Mihajla, ovaj, neki novi ljudi će gledati svakako ovaj intervju, šta je to što ste onako malo izbjegavali, što vam je onako škatljivo previše za društvo poput Srbije, jeli? Šta smo? Vojsku i crkvu. Vojsku i crkvu, da. Vojsku i crkvu nismo, jedino Žorž je onda bio pop i to. Kako vojsku, čekaj, šta ste teli s vojskom? Dobro, imali smo vojsku, brate. Ne, imali smo, ali imali smo kao ono... Ali nije bilo nikakvo... Ko je služio, ko nije. Aha. Ono... Ali nismo imali kao ono, znaš, sad nešto pričamo. Nikakvo nepoštovanje, ništa, mislim, u krajnjoj liniji nemaš ni kao... Nemamo ni ko je u vojsci. Znaš, nećeš ti sad, ne znam, ratne veterane, nešto da ismevaš naopako, tako neku priču, znaš. Opadalo vam je to. Ne, vidim, stvarno nije. Nismo mi toliko krvavi, mi smo malo bezobrazni, mojemo biti. Ali, znaš, te stvari ipak, znaš, ono, gledamo, nismo nikad, ono, ni invalide, mislim, naopako, razumeš, nije... Nismo nikad gazili na te neke... Ne, razumem. Ne, zato što kao, znaš, ono je sad fore kao, ako se ne smeješ, ne znam, tome, onda ti kao njega diskriminišeš, ne, prosto nama to nije, ono, znaš, imaju ljudi koji to rade, ono, svašta se dešava na internetu i svašta može da se vidi, mi su prosto izabrali ovaj neki koncept i to je to. Da. Društvene ove teme i to, međuljudski odnos i muško-ženski, to je nama ono, najviše nešto na što se fokusiramo i šta je najbolje prošlo. A imajući, recimo kad spremate neki skeč, kad spremate scenarij i tako dalje, da li vi otprilike ono, targetirate određenu ciljnu grupu, odnosno publiku koja znate otprilike, ili onako pravite baš tamo kako vam duni inspiracija? Kako kad? Da. Kad ponekad si cilja neko, kad vidiš da je tema koju možeš da ciljaš. Ko vas najviše gleda? Vrate, ja bih rekao studenti i dalje. Pa vidi, statistika na YouTube-u, sad to možemo uzeti kao relevantno ili ne, zavisi ko kako ono registrovao. Upravo to, ima lažnih. Ima lažnih naloga brdo, naš nama tamo pokazuje negde od 16 do 40 kao da smo pokrili taj, to je nekih 60-70%. Sad ispod 16 i više možda čak. Sad ispod 16 to su oni klinici koji prate YouTubere, ostale i sve, pošto mi nikako ne možemo... Naš, neki nas smatraju za YouTubere, neki nas ne smatraju, ali mi mislimo, zaista nismo YouTuberi, ne izbacujemo uopšte isti format. Jasne, znaš, ne radimo vlogove, ne radimo ništa od tih stvari što je karakteristično za YouTubere. Ali eto, to je ta neka, ono, omladina. A mislim, mi radimo format koji postoje pre YouTube, znaš. Meni tako je YouTuber neko ko radi format koji nije postoje, mislim, postojali su tutoriali, postojali su te stvari, ali nije to uzimalo tog maha. Da niko nije svoj život na televiziji mogao da prenese, znaš, da sad ono klinci žive bukvalno života YouTubera. Kako vam se čini ti YouTuber, evo kad si pomenuo sad, to ste dostali za drugi deo emisije, ali čini se da je to onako fenomen sam po sebi. Kako ne? Pa vidi, to sad baš je u ekspanziji. Baš je ovaj u ekspanziji i vidim da klinci ubijaju lovu.
I meni to, meni to da jaja, otkud znam. A dobro, klinici koji to snimaju, koji ubijaju lovu, aj to je donekle razumljivo. Ljudi zarađuju, krenuli su vjerojatno iz zezanja, kasnije je pa tu legla lova i to tako... Kao i mi, samo što nije legla. Samo što kod vas nije legla lova, i ne gleda vas toliko ljudi. I ne gleda vas toliko. Šalim se. Ali generalno, kako objašnjaš one njihove, ajde da kažem, vršnjake koji prate to i onako pa, sažive se potpuno s ljudima, to je neka vrsta realitija za tinejdžere. Pa dobro što je zbog Kasandre su se ljudi upucavali. To je postojalo od uvek, uvek si ti imao nekog na koga se jako ložiš, uvek imaš neku idolatriju, samo što sad to su youtuberi, a nekad je bila Kasandra ili je bio futbaler neki, ili je bio glumac, ili je bio pevač, ili znaš. Ti, od kako su te španske serije izumrle i to baš loša stvar. Pa je, ne znam, mislim, ja mislim da se sad slabo. Ne, gledaju se turske sad, vrati. Turske, ali sad i to turske. Nešto nije, ne gore i to kao nije, vrati, nego ja kad ti blejiš sa sredovečnim ženama, mislim, znaš. Pa nemoj sad ti ulaziti u... Pa, no, mislim, u moj ukus. Okej, okay, znači, ja ali... mislim da se gleda, vrati, dalje samo... Dobro, ne, španske ne. Ali recimo, ali Kasandru nisu gledala deca ili, ajde da kažem, momci i devojke od 10, 12, 14... Pa s tim gore, jer su žene i ono, ali, poisto već... Ali ajde, ti ljudi koji odaberu, ne znam, da zbog Kasandre izađu na trg i protestuju i zašto je uhapšena, to je njihov već problem i to je drugo pitanje. Ali kako objasniti kad generacije, ne znam, od 7 godina do 14, 15 godina, bukvalno režu vene kada vide tamo neku svoju zvezdu koja prođe ulicom ili... I to je zaista masovno, oni imaju po milion pregleda, 2 miliona pregleda, to... Pa, ja to gledam ovako, znači sad je jako dostupno sve to. I sad ti lako i praviš zvezdu i sve lakše ljudi vide tu zvezdu. Znaš, sad nije to ko nekad, imaš 40 poznatih ljudi, razumeš. Sad ti ono, znaš, ono, ti pregledi se tuku, to je... Svi mogu to da vide, znaš, ono, od Švice do Australije, svi mogu da gledaju. Iako su ti lako dostupni, znaš. Dostupni ti nekad ti... pišeš pismo, ono... Da, vrano šalješ, ono, nema. To, bukvalno, kao, ono, pisma obožavati. Dragi Richard Gere. Sad ti je bukvalno možeš da komentarišeš, možda lekoš, možda pošalješ poruku na Instagramu kako, kome hoćeš, ono. Iako su dostupni, mislim da zato klinci gledaju kao da su realniji. Ranije ti, taj glumac, futbaler je jako nerealan, on nije uopšte u tom svetu, ovaj ti je tu negde živi. Tvoj život živi u tom svetu i jako su dostupni, jako su blizu i mislim da je to kao možda razlika. Ali u principu od uvek si imao klince koji se jako lože na neke ono poznate ličnosti, samo što sad poznate ličnosti prebacile pa na metal tebe, ono, koliko ti je telefon daleko, toliko ti ono... E sad, da li to nešto menja, nisam siguran. Ali kakvi će ti momci i devojke, ne znam, da recimo to treba društvo da zabrinjava, da kažemo, ovo je možda malo opasno, eto, ne znam, ti mladi, ne znam, ne uče, ne rade neke stvari, ne igraju se na ulici. A nisu nikad ni učili, ni ono, da. Mislim, naš. Ne znam, pričao sam ja, to već jednom smo imali neku diskusiju na ovu temu, znaš, ono, prosto, to je nešto što vreme ide, brate. Znaš, sad ti možeš zamisliti ovaj Instagram koji je sad kao nekima skandal, kao šta se sve tu, hajde da se nađemo za 10 godina da imamo šta će da bude. Znaš, ono, možda Instagram tad bude ko sad MySpace, ono, kao bio jednom neki Tom što je okrenuo glavu i sliko se, i brate, nema ga više, sad je tu Instagram, sad su tu storije, sad je tu taj IGTV, razumeš, na Instagramu, sad imaš i IDJTV, IGTV, ima svega. Znaš, sad, prosto vreme ide i ljudi prate trend, ono, koji koriste tehnologiju i sve, ti uvek ako hoćeš, baš ono možeš da se okaneš svega toga i da blejiš gajbi, da gledaš TV i dalje, ono, RTS dvojku, a ne možeš od toga pobeći. U tom smislu, kao se, znaš, ako uzmeš telefon, šta će ti sad, kao nećeš ništa instalirati od aplikacija, kao, okej, okay, samo zovem i šaljem poruke, okej, okay, može, ali, znaš, koji je to procenat, onda a meni je meni čak i gutivnije sad, zato što ti, ono, te poznate ličnosti su mnogo nekako, mnogo su neke realnije ličnosti, jer svako može da se propije. Znači ti možeš da se probiješ ako imaš neki sadržaj koji ljudi gledaju. A da li je to dobro, ali pazi, Mihajlo, mnogi govore da je to zapravo loše, da svako može sad da postane neka zvezda ili zvezda neka usponu, pa onda da padne brzo, zvezda padalica. Nije zašto, znaš, ipak imaš neki kriterijum. Kriterijum je šta ljudi gledaju. Sad, taj kriterijum je isto užasan. Ali neki kriterijum postoji gde stvarno nije bitno da li si nečiji sin, nije bitno da li imaš para, nije bitno kako imaš neke početne uslove. Nego, u principu, ako praviš sadržaj koji je zanimljiv ljudima da gledaju, to se probiti. Najbolji primjer. I to je gotivnije mnogo. Najbolji primjer ti je Almazan Kitchen, brate. Ona dva naša lika što su... Almazan. Almazan, ne znam. Nisam siguran, ali kida, da. Nije ni bitno. Imaju milion subscribera, čoveč, preko milion. Znaš šta rade? Kuvaju u šumi. I peku ono meso i prave specijalitete, ono koje narod voli dede u fast foodovima, oni napravi još bolje, još lepše. Imaš, brate, 15-20 minuta muzike. Nema muzike, samo zvuci prirode. Znači, samo zvuci prirode, peče se meso, idu lepi lagani kadrovi, to tuče milion subscribera.
Znaš, ja kad god neko krene kao, pa ne znam, imaš klinica koji psuje na YouTube, pa okej, okay, imaš svuda. Ima i to, brate, da. Imaš ti na ulici, ono, i akademika i prosijaka i ne znam koga. I, imaš i na televiziji sranje sadržaja, imaš dobrog sadržaja, mislim, nije... I prosto, znaš, ti filtriraš šta hoćeš da gledaš, šta nećeš da gledaš, ono, iskače tu, brate, svega. Znaš, uđeš ti na YouTube, uđeš na trening, iskoči tu gomila đubreta. Ali iskoči, brate, i do jave stvari. Ali dobro, evo još jednom da pokušam s ovim pitanjem, pa da pređemo na drugu temu. Aj, pokušaj. Hoće da izvuče odgovor koji želi. Ne, verovatno. Ne, hoću da izvuče mogija. Ajde da postavimo ovako stvari. Da li tebe, da li vas dvojicu, zabrinjava recimo situacija da ta deca koji imaju 7, 8, 9 godina, koji ne gledaju te momke koji nešto rade korisno, uče, ne znam, možda nauče nekog da to spremi, skuva, snađe u prirodi i tako dalje. Znači neko koji rade nešto drugo, koji psuju, ne znam, lupaju ljudima jaje u glavu kad čitaju novine i slične stvari. Ovaj, da li to treba da zabrinjava recimo njihove roditelje? Da li te generacije kad dođu u 15. 20. godinu, kad treba se formiraju, kad pubertet ih uhvati kao ličnosti u neki način, da će to da se odrazi negativno na njih ili će to jednostavno da ostave pozadi i onda da se okrenu da gledaju, ne znam, Dnevnik, realno pa onda Balkan Info ili nešto treće, nije bitno. Ne znam koliko je realno sad pričati o tome, jer sad su upravo te generacije, znaš, kao možemo sesti za 10 godina pa vidjeti šta su oni napravili. Nemam pojma i meni to recimo smatram da ne treba da zabrinjava. Dobro, zato što mnogi kažu da treba, zato pitam. Nemam pojma, ti koji kažu da treba, oni se svega boje, znaš, i maturić, i pregazilo je vreme i sve, znaš, ono, prosto ne mogu da razmišljam, ono, u ovim godinama sad kao treba se svega plašiti. Bura za ono da nije bilo takvog kontenta, ne znam, na YouTube-u i ti stvari, možda, znaš, neki drugi ljudi ne bi radili nešto što je do jaja. Znaš, kao nađeš ti inspiraciju, sve, imaš brdo stranica koje razbijaju. Ja samo što mogu da kažem, to je za roditelje. Znaš, kao neko obrati pažnju šta gleda dete. Ja nemam dete, on nema dete, znaš, tako da nemam ono koga baš puno da obratimo pažnju šta gleda. Ali, ovaj, znaš, kao nek roditelji obrate pažnju, pa ako vide da je to neko đubre, znaš, onda to može da se kanališe, koliko može. S obzirom da, znaš, ako ne gleda, on gleda 20 ortaka iz razreda, pa će on pogledati kod njih. Znaš, ne može od toga se pobegnu. Čovjek treba da bukvalno ima neki svoj standard, razumeš šta je ono cool, šta nije, ako je to dobro, dobro, ako nije, koga jebe. Pa, brate. Ne, ovdje je zabranjeno psovanje, možda. Ajde, izvinjavam se. Mihajlo, da li imaš nešto da dodaš na ovo što je Miloš rekao ili... Pa manje više nešto, to je... Ili potpisuješ se. Pa ne, uvek, znaš, ljudi su u fazonu, ne znam, mi smo gledali Viteza koju, pa oni sad ne znam šta glede, pa šta sad, mislim, znaš. Šta sam, Vitez koji je učitelj života, mislim, ja sad ne razumem zašto se sad uzimaju ti primjeri kao, gledali smo Kremenka, ne znam, da, šta smo gledali. Bilo je to ne znam sad, je li to sad tako stvarno kvalitetan sadržaj? Ne znam, si gledao Gokua kad si bio mali, Gokua i tako te... Pa dobro da svi smo gledali, ali mislim toga isto imaš sad ono, na tone i da oni samo... mogu da iskopaju, brate, šta hoće i da gledaju šta hoće. Meni je to bolje nego da imaš ono tri crta na koje ti se serviraju na TV-u koji su realno đubre. I onda ih gledaš jer nemaš šta drugo. Kakva nepravda. Ti bi volao sad nemaš 10 godina. Ima telefon u oklo. A dobro, čovjek, viš da se on tad modernizovao, evo. Ali smo dobar momak od Viteza koje, pazi. Pazi. Smo uspešan dobar momak od... Jebote, kad pogledaš Vitez koja nosio telefon svuda sa sobom, sa klincima, kao brane, ostavi se telefon. Viš ti koji je to, brate, ono, ma nije, to su dvostruke aršine. Jeste. Meni jedino što je dojašto, klinci imaju toliko igračaka sad. Ono je bolesno. Da. Mi nismo imali toliko, brate, ja sam ušao... Paš igračaka. Igračaka, brate, tu imaš da napraviš šta hoćeš. Znaš, ono, ozbiljna stvar, brate, znaš, ono, kod nas to je, sećam se... Nije si malo para kod nas da se... Bilo je uvek igračaka, ali nije bilo para. Nije, brate, nije bilo toliki izbor igračaka. Jer, brate, bilo je, druže, niste vodili nikada. Nije bilo u tvoje ranje. Sad mi rušite cijel svet. Moraš da... Može meni niko da kaže da je, ne znam, lokal od 300 kvadrata bio puno. Dobro, okej. Evo, bilo u Novom Sadu si išao, brate, po najbolju igračku išao u Novi Sad. Jer pa, nije bilo, brate, okay, nije bilo... Nije bilo 19 prodavnica igračaka od 300 kvadrata u Novom Sadu. Kad si ti bio mali... 5. Šta je bio, brate, Batman, Robin, Action Man i možda još neke... I to je Action Man bio koji ima. To je bilo ono... Ti kad si bio mali nije bilo... Francima. Kad dođe pa se obraduje, dobro. Sad, šta mi onako pada kao pitanje da se nadovežem na ovo? Kad si rekao ortacije tog nekog, jeli, zamišljenog lika XY, nije bitno, gledaju YouTubere, prate, razgovaraju o tome, pa onda negde po inerciji taj neko mora da se uključi da vidi o čemu se tu radi. Da li tu logiku možemo preslikati isto kada govorimo o reality show programima? I ta objašnjenja koja si dao? Pa zateko si me sad. Dobro, ćeš da smisliš, pa zato imamo drugog gosta. Pa, ajde, da, Mihajlo prvi ne kaže da imamo razmisli. Ajde, on je pametniji. Šta je tačno tvoje pitanje, da li će reality isto kao loše pitanje? Ne, da li...
Ne, nego da li je, zapravo, da li je objašnjenje koje ste, recimo, vas dvojica se usaglasili oko YouTubera, da li tako možemo da pravdamo i reality show programe i njihovu štetnost ili korisnost, ako smatrate, po društvo i uopšte toliko praćenje? Da li se povlači paralela između ova dva, kao da li isto, to... Pa isto, nije mi sasvim isto, pošto, ne znam, reality ipak ide ti na tim nekim najpopularnijim televizijama, svude u tabloidima, ti njega ne možeš da zaobiđeš, tako da... To nije neki sadržaj koji se probija nužnim kao kvalitetom ili time što ljudi hoće da gledaju, nego time što im je, pa vidi, delimično da, ali nije mislim da nemamo jedan kanal, nemamo jednu nacionalnu frekvenciju. Okej, ali imaš tu... A na YouTube-u je kidaju s pregledima, bre, Zadruge, Farme, imaju po milion pregleda, po dva, ne sila za strandiga. Kidaju, ali je prvo kreće na Pinku i na Happy-u, znaš, da si samo pustio gledao bi to narod sigurno. E sad, da bi bilo baš toliko popularno da ti ne ide na Pinku i na Happy-u, nisam siguran. Gledalo bi se sigurno jako mnogo, pričalo bi se jako mnogo o tome, ali, znaš, pumpa se to i kroz tabloide. Mislim, pumpa se kroz tabloide i zato što masa hoće da čita, to je nekako jedno da, drugo... Da ima poboči ovaj, tim kao, koji ga guraju, misliš, na vrh. Pa da, jedno drugo to ovaj, uzrokuje, ali nemam pojma, što se tiče nekog uticaja, ne znam što da ti kažem, ono... Ovaj... Pa kakav je tvoj stav o reality show? A nije da, ne moguće da nemaš stav. Imam stav, ali mislim da nije toliko bitno pričati o tome, znaš, mislim da nije to neka... To obično kažu kad neće kažeš šta misli, onda nije neka srž problema. Nije to tema. Nije neka srž problema, kao ja ga lično ne gledam, ali kao nemam ništa protiv ko gleda, ono, imam gomilu mase... Za koga si navio, zato? Mase oko sebe koje... Nije za koga, stvarno. Imam gomilu mase oko sebe koje to gleda i nije mi prka, meni samo nije zanimljivo. Nemam nikakav problem s tim, samo mi nije zanimljivo, kao nemam problem s tim kao primitivizam, ne znam šta. Nego sam mi nije zanimljivo i nemam vremena. To je stvarno najgluplja klasifikacija ljudi, kao gledaš reality, ti si majmun. Ja gledaš ti, Miloš, ali budi isto. Ogledao sam, majke. Ozbiljno. Ne, ispratio sam, brate, meni je to, ono, ne znam kako ti objasnim, brate, džubre je to. Ajde, daj nam neku analizu, evo, slušamo te. A ne, to je teško džubre. Ali to, brate, se gleda i to je ono što Raja traži. Jer, brate, to je ti ono najgluplji primjer kad nekog udari auto na ulici, svi se sjate da vide. I ovo je neki ono sadomazohizam, znaš, voliš ti da vidiš ko se tu napatio, ko je tu koga zguzičio, to je, znaš, vole to ljudi, to ne možeš da pobegneš od toga. Najgore mi je što slušam da niko ne gleda, da. I bukvalno nego da sedem čujem nešto o tome. I prosto ti, znaš, ono, to je ogromna gledanost toga. To stvarno, znaš, kad ono Mitrović izađe i kaže, ne znam, toliko, to je stvarno toliko gledanost. Da. Znaš, ne mislim ja da tu iko kupuje preglede, ono, da tu gori, razumeš. Prosto... A da li možeš recimo iz te činjenice koje da je velika gledanost, da pratio si kako, to uglavnom starije, ali ne samo starija generacija, to gledaju i profesori i nastavnici i ne znam, doktori nauka, pretpostavljam i neki akademici da gledaju to, iako je opšte taj blam, da niko ne želi da kaže, ovaj, niko kao ne gleda, opet tolika gleda. A shvataš koliko je to glupo? Apsurdno, apsolutno, slažem se, ali ovaj, da li možeš da izvedeš neki zaključak u smislu zašto to ljudi toliko gledaju pored te bizarnosti koji si rekao i kako se tako sažive sa glavnim junacima? Pa ja mislim da je to, znaš, ono, to je ta muka koja se živi konstantno i onda velika. Se sladiš malo tim nekim stvarima. Znaš, ono, ja nemam problem s ljudima koji to odgledaju, imam problem s ljudima koji zovu i plaču i... Pa o tome, to znaš, te baš... To je velik problem onda, jer, brate, znaš, baš živiš onda taj život, razumeš, to je malo onako... Kaže, ja imam stav prema tome da je to teški treš. Ali kao, ajde, nemam pojma, ono, ima bitniji stvarno problema od toga. Znaš, naravno da nije dobro, ali kao ne možeš da... Nije kao da ne razumem ljude zašto to gledaju, kao totalno mi je jasno. A kako ti se čini ona teorija, recimo, da se to diktira s vrha, recimo, od vlasti ili od tako nekih, da bi se ljudi zamajavali, gledali, jeli, u taj televizor, ulazili u njihove probleme, u spavaće sobe, gledali... Ima smisla, ima smisla, da, to je neko zamajavanje naroda. Je to teorija zavere? Jeste neko zamajavanje naroda, ali ne verujem da stiže sa bilo kakvog vrha, ne verujem da je to neka, ono, orkestrirana hajka da se narod zaglupi ili bilo šta. Jednostavno, to je nešto što se gleda, nešto što, ono, ima rating. Profit, znači, da, zarada. Da, ovaj, s druge strane, da, jeste neko zamajavanje naroda, ali ne verujem, pogotovo zašto nije karakteristično samo za naše prostore, ono, nismo mi jedini koji gledamo reality. Da, sad kad odeš unazad, onda bi ti mogao reći, ne znam, to je počelo, ne znam, u Englesku ili bilo gde, pa ga ovi dovukli vamo da bi i oni zamajavali narod. Ja isto nešto ne verujem. Uvek je postojalo neko zamajavanje naroda. Uvek je televizija bilo neko zamajavanje naroda i to nije ništa novo. E sad, ovo je možda sad kao nešto malo deluje kao ekstremnije, jer se oni svađaju i psuju. Mislim, dobro, vidi, ovaj poslednji reality je otišao, ono, korak dalje u privatnost svih ljudi, ovo je baš raznošenje duša.
Znaš, ovo nije više kao, e, šega, malo zabava, malo se, ne znam, skače, piša u bazen, ovo je sad baš ono uništavanje porodica, što naravno nije pozitivno, ali, Bože moj, niko ni tamo nije natero. A dokle će se ići? Šta će biti ta... Mi smo čekali da ubije neko. Nama granic. Je to bilo, mi smo nešto kao iz fazona, daj kao nekog da rokne u realitiju. To nam je bilo ono kao, evo, to je to, brate, imali smo trudnicu, da nismo imali porođaj. To bi trebalo isto da se napraviti. Trebalo je. Treba zdravstveni ceo sistem postaviti bolje u realit, ali da funkcioniše bolje nego napolju. E, to je dobro, pravo. To nije teško. Pa nije teško, treba bukvalno ono... Ulazio je čovek koji je bio sumnjičen za ubistvo, pa je izlazio, pa su ga hapsili, pa je sad pušten, pa sad će opet zaduđi. Ući će opet u pa, drugi deo. Pa tako pišu neki portali sad. To je savršeno. I vidio sam neki dan gde sam pročitao ono... Ulazi lik, to nisam ispratio. Ulazi lik koji je napravio dete ćerki od svoje žene. Čekaj. Ček, sad ste... Da. Znači, ali... Dobro, ispratio sam. Znači svoje... iz prvog braka. A to je jedino što radi u životu. Znači, nije svojoj... To je jedin njegov kvalitet. Čak pa to je očuk, to njoj... Pa da, očuk, da, svom pastorkinji ili pastorci. Pastorci. Ne mogu uvek kad ovo krene, oznojim se malo. Da. Onda ovi u komentarima, da, nemaš da pričaš, nisi normalan. Ne, ovo, ispratili smo bukvalno ono, znaš kao te neke highlightove tih stvari, proto to je cirkus. A evo sad, na primjer, kad bi te ja pitao, da li ti možda tvrdiš da nikada ti lično, na primjer, nećeš ući na noć, dve, pet... Evo, sad ću ti odmah odgovoriti, bukvalno znao da ću to da pitaš, vidi ovako... Kako si znao? Pričali smo puno puta. Pa to je zanimljivo. U reality ovakav kakav je, dobro? Nema šanse. Nego? Znaš kao, ko zna šta će taj reality, možda to bude cool neka stvar, znaš, možda to okrene u nekom... Neki prvi Survivor kao ta neka kula. Pa vidiš, na primjer, vidiš koliko ljudi Survivor kao ne gledaju kao strašnu stvar. Pa imala je neki smisao i... Vidi, brate, možda neko se seti i napravi, znaš, kao još neki reality koji ima smisao. U ovo ovakvo ne, bez nekih silnih miliona koje nikad niko neće nikom platiti, ali kao za ove pare koje ovi ulaze, to je... Koje su to pare? Koliko od... Pa ja sam slušao od 50 eura nedeljno do ne znam, 2-3 hiljade lupam sad. Ja mislim da se tu niko nije ovaj dio iznad neke stotke, možda sve ukupno kao. Nedeljno šta kao? Ne, ukupno sve. A su 100.000 da... Jer evo ti sad ti je... Sama ne znam, brate. Pa evo, ispratio sam, znam, moraš znati sve. Pa naravno, ti sve, da, zato te zove. A da, ali šta, koji je izvor informacije? Pa ne, vidi, ako je glavna nagrada 50 soma, čekaj, ako je glavna nagrada 50 soma evra, dobro. Da li bi se isplatilo da se pukne još 300.000 na tog nekog da bi se došlo od tih 50 ona? Pa, brate... Ja mislim da su to sve neki 100-200 eura, da to se nešto zniči. To šta može... Stano. Ne, 300 ne, 300 je puno. Ali 100 da mu daš... Čekaj, Mihajlo, isto pitanje za tebe po pitanju ulaska u realitiju. Ja verujem da bi recimo vas dvojica i ostatak ili ekipe koja je tako popularna iz Dnevnjaka, bilo interesantno vidjeti. Vidi, nama bi bilo puno lakše uđemo zajedno, to smo pričali. Da uđe kao troje četvoro ljudi da uđe, onda da. Bi... dolazilo u obzir za jako puno para na kratak period. Znači, 9 mjeseci da budemo tamo nikad, F12 svaki. To baš nema, mislim. I to ne zato što ja sad nešto sam principijalno protiv, nego zato što ne bi izdržao. Sad ću ga 9 mjeseci. Zato što bi se raspao tamo 9 mjeseci. Ali bi bilo mnogo lakše svi zajedno, kad bi kao trebalo 5 dana, 7 dana, za neke velike pare vidi da se ne lažemo. Pa da, ali teško da bi vam dali velike pare. Pa ne bi, to je fora, to je ono mačka. A možemo da to zovemo ako neko. A eto, nekih milion eura ako može da se sprči onu intezu na račun, bili bi zadovoljni. Nemam pojma, naš ono, pred Zmaja Čipala ti bio skandal nekad, sad imaš ono 10 gore kludaka od njega, brate. On sad ono kultura je. Gospodin. Gospodin Zmaja Čipala. Nedostaje sada. A brate, znaš, ono... Nema ga već duže vreme. Uveli su, brate, onu glumicu Žižu, brate. To je najveća šteta od svega. Koja je ta? Žižu, brate, Canu Fontanu je. Ne znam koja je ta glumica. A brate, stara glumica, stara garda, brate. Ona, ne znam da li je atelje. Šta radi ona tu? Mislim... Bila je u zadruzi, bre. Bila je koliko, ne znam, 6 mjeseci, valjda, nemam pojma. Pa je se pokazala dobro, brate. Pa ne, nisam baš Žižu pratio šta je radila. Nisam neki fan Žiže, nisam u njenoj armiji fanova. Ali to je recimo... Interesuje me. Meni je recimo krivo što glumac u tim godinama mora to da radi. To je meni veći problem nego što to uopšte postoji. Da. Nego što si ti pustio glumca da znaš, kao dođe do tog momenta da možda nema dinara, nego mora da uđe tamo i da ono... da povraća pa njemu. Krizi... Dobro, bilo ko, brate, ne samo glumac. Pa, znaš, nemam ja tu sad neki respekt prema nekom ko je jako željan toga, kao ne mogu ja kažem, okay. Naš, ali, da, dobro, bilo ali ko... Ali ima, brate, ko je ušao iz nužde, ono. Ima ko je ušao iz nužde, sigurno. Da. Pa dobro, eto, to kao isto može, nemam pojma. A kad vidiš i ono, mislim, zato
ne znam, nemam ja odnos prema, ne znam, tim kao starletama, da ih nešto mrzim ili nemam pojma, brate, većina njih isto ulazi iz neke nužde. Zato što nemaju ništa drugo bukvalno u životu i pa, kao da. Ulaze iz toga što... Pa čekaj, što nemaju, pa kako, čekaj, nisu... Pa brate, nisu... Pa brate, idi radi, razumeš ono, pa i drugi pošto... Šta da radi, radi moj, dobro. Pa što čekaj, pa idi... I radi na trafici za 25.000, šta će? Pa šta hoćeš, 300, hoćeš koliko, nismo rekli smo nije pa, neka, ovo hoćeš 500 evra, a da ne radiš ništa. Pa dobro, znaš, i onda još da mi bude žao, kao. Ali vidi, ako ti imaš posao koji će da radiš i da imaš platu 500 evra, ona verovatno nema nikakvu šansu da ima bilo kakvu platu 500 evra. E sad, da ulazimo u to ko je kriv, da li je ona kriva što nije učila školu, mislim, to su sulude kategorije o kojima se uopšte priča da nije učila školu, nemam pojma. Uh-huh. Meni je to suludo da slušam uopšte. Znaš, ima ih kapiram koji su iz nekih ono nenormalnih rasturenih porodica, nekih nenormalnih priča, znaš, i sad šta će, jebi ga. Ali čekaj, Mihajlo, ima još takvih, ne znam, stotine hiljada ili nema možda stotine, desetine hiljada, pa nalaze neke druge poštenije načine, pričali. Ne blamirajući se pritom, koji rade, razumeš, ne znam, čiste i ulice... I raspadaju se. Pa dobro, ali čekaj, zar to nije život? Pa čak i ti se raspadaš, da, mislim, na neki pa, način. To je moj problem. Dobro, ti je od drugih stvari, šalim se. Ali, ne, mi smo daleko od toga mislim, da... Mislim, tako normalan svijet radi. Ali niko neće da se raspada. I taj ko se raspada, raspada se jer mora, jer naš, jer ne može. Buraz, ubio se čovjek zbog 20.000 duga za struju. Ubio se čovjek. Tako da, znaš, neki ljudi biraju kao i jebi ga, nećemo da se raspademo. Ono. Znači, ne, ja ne, ja, meni jako mi je žao. Pa naravno da je žao svima. Ali kažem ti, koji je izbor, znaš, kao sad, dođeš tog čovjeka, znaš, pokoj mu duši, kao mogo si da biraš, šta si mogo, brate? Petora dece, 20.000 duga za struju lupa. Ali dobro, nema... svakako nije rešenje da se ubiješ. Ma nije, ali to su ozbiljna psihička stanja u koje čovjek uđe, u kojima ne možemo da pričamo sve dok, ne daj Bože, ne budemo u takvoj situaciji ili dok nismo iz prve ruke čuli šta je tom čovjeku na umu, a to nikad ne možemo da iskopamo. Jer ja verujem da su to neke ono dubine koje je normalan čovjek koji ima pristojnu platu, devojku, posao, bilo kakav, koji može da živi, ne razume. Nema pojma o čemu se radi. Znači, nema pojma o čemu se radi. Mi smo par puta vodili debatu kao, znaš, ono kao, uvek imaš izbor. Pa ja mislim da, brate, neke ljudi, neki nemaju izbor. Znaš, sad samo šta ko definiše, tu ti, brate, onda uzmeš kategoriju jačine psihe. Znaš, neko može da preživi i ti 20.000 duga, znaš, pa izgura, pa uspe da ga izvuče, pa ne znam, deca završe, pa ona ga, posle ga ona izdržavaju, pa to ima neki happy end. Ali prosto ima nas toliko i toliko smo različiti da, znaš, neko se rokne, neko preživi i to je to. To je, znaš, meni su uvek te stvari tužnije. Zašto ono, nemam pojma, se radi u trafici za 12.000, van svakog zakona? Dobro, ne znam, bakro radili za 12. Pa lupam, pa dešalo se, znaš. Sve jedno isto je, 12, 20, isto je, ne sve jedno imaš. Ne možeš s tim. Mi smo računali, jebote, ono, 30 je, znaš, ono, da se, ne znam, znaš, decu da imaš još, znaš, baš je gusto. Pa ne gusto, nego nemoguće. Pa da, baš. Ali dobro, sad recimo, ovo sad me asociralo što Miloš kaže, ne ono kad kažu stari, pa i vi ste mlađi, razmaženi, i vi svašta, hoćete svašta, stari. kako su... Oni su stariji, ti nešto malo onda lepše i bolje da smo danas... Ali ne, ali kao, evo oni sad... Oni su nas odgojili, mislim, ne razumem u čemu je problem. Nisam ja kriv što sam ovakav, nismo mi kriv što smo ovakvi, nije naša generacija kriva što je takva, jer se nismo sami naučili bilo čemu. Nego je postao neka generacija koja je naučila našu generaciju tome, tako da je vam pameti da ti, ono... Buraz, imaš sad pristup matoraca, kao, ono, učiš, završiš ovo, završiš fak, zaposliš se i sve kao bajka. Buraz, nije, jest, imaš... To je to razmišljenje, apsolutno. Da, ali ti, brate, imaš još ono milion stvari tu jebote. Znaš, koliko ima ljudi koji nisu imali dana, ono, faksa, pa napraviš nešto i to ne starletizam ili ono... ne znam, reality zvezde, imaš ljudi koji su ono samouki, brate, naučili neko programiranje, naučili neki, ne znam, editing, naučili nešto, brate, ono da rade, da se izdržavaju i da im bude cool. Sad tu opet dolazi u pitanje šta je kome dovoljno. Znaš, sad ti možeš završiti faks i raditi za 80.000 kao neki pravnik u nekoj firmi, možda nije dovoljno. Znaš, možda zadužiš neke kredite pa se ubiješ da, opet. Ko zna? Da, uvek može, da. Znaš, tu su ogromne ono, pa da. Uvek može neka situacija koja dovodi do suicide. Pa da. Ali kažem, eto, znaš, neko prosto ta riba će izabrati, vjerojatno, pre da uđe u reality, jer, brate, deća, aj, zamisli takvu ribu da radi, ono, mislim, imaš, znaš, ono, drugi izbor, ne, ono, ne znam, prostitucija, razumeš.
Ono. Pa to ti je tu negde, jebiga. Brate, znaš, isto kao što i to meni. Čega, zašto ona, opet, ovo mi je zaista interesantno, iako ne želim da se ponavljam, ali zašto ta riba ima samo ta dva izbora? Zašto ne siđe sa štikli, ne skine one veštačke nokte, brate, navuče rukave i radi nešto normalno, ide pere čaše, to ume, ima ruke i nokte. Zašto je to, ono, neverovatno? I ja treba da je sažaljavam sad, zašto je ona kao reality, kažem, pa dobro, znaš. Treba da je sažaljavaš, kod to kao. Ne, on je rekao u jednom trenutku kao, ono, kao, pa eto, jadna, nema izbora. Pa ne. Pebra, jel ima tu izbora, mislim, ono, realno? Pa imaš izbor, ali taj izbor drugi je užasan. Razumeš? I ti kad imaš dva izbora od kojih je jedan užasan, to je skoro kao da nemaš izbora. Razumeš? Gde većina ljudi bira ovo užasno, ali neko neće. I ja to moram da razumem. Jer drugčije bira da živi užasno. Ali čekaj, nije... I nema nikakvu perspektivu, užasno, ne može da se mrne nikako. A užasno je u realitiju, mislim, ono, valjati se... A bura, oni će se svi na kraju, ono, poraspadati, poubijati, otkud znam, razumiješ. Niko tu neće nešto prosperirati, da se mi razumemo. I to je i forat, što ni to nije neka sreća. Nije to. Dana. Nije ni to neka sreća. Nego sad je tako ti zamisli ono... starletu da kao poskida, povadi silikone, kao evo, danas ja radim na trafici za ne znam, ne znam smo suzeli trafike, radim bilo šta. U piljari, u ne znam, radim gde god, razumeš. Za trafika. Pa da, okej, okay, znaš. Pa dobro, kao, ovo je šira, okay, ali veći lokal. Dobro. Na povrća, evo na trafici. Umešan roba, da. U trafici ili piljari. Pa, da. Dobro, ali evo, još pomenuo si društvene mreže, šta je tu, šta se tu, jeli, širilo, puštalo, ovo, ono. Jedna od stvari, apropo reality, je bila i broj SMS-ova uplaćenih i novca zarađenih i sad se to, naravno, na društvenim mrežama se to poredilo sa bolestom decom, koliko fali za uplatu, koliko fali ovde, koliko je uplaćeno, ne znam, za ovo, za ono. Kako ti gledaš na to, kako objašnjaš, koja je tvoja reakcija bila kad se to vidi? Pa, brate, znaš, ono, prva stvar koju će svako reći, to država treba da reši. Tako. Znaš, ono, kao što mi sad kukamo što neko uplatio, brate, da ova pobedi, a ništa se nije uradilo, da, znaš, kao, imaš par ljudi koji nešto protestuju i to je to. Ja njih podržavam, ali ne ide tako. Mislim, naravno da je bolje uplatiti bolesnom detetu, ne, nego brate, zarijali, naravno da je mnogo bolje. Ali taj problem ne bi ni postojao, taj problem na prvom mjestu uopšte ne treba postoji. Uopšte ne treba se deca leče SMS-ovima. Mislim, ja tu imam neke kao dva scenarija. Uh-huh. Jedan je ovakav kakav, znači užasno je stanje, ne pomaže se toj deci od strane države ili se pomaže jako malo i čisto da ne bude baš da ništa. I brate, da je neko uzeo ovu kintu što je uplaćeno ovaj da je rekao, evo lapo, ono, deci. Evo, dajmo pola deci brate, kojima treba. Znaš, to je baš džekovski potez, da, to da, je ono, da, da. Ne znam kako niko ne padne na pamet, to kao našlo oprobi jebote sebe. Možda to ne bi ti bilo drago što si dao tolike pare jer si ono, pa tu da daš pare. Ali znam, ali znaš ko, je, znaš ono, ja siguran da bi dosta ljudi su tamo rekao ko u jeo pink do jaja. Siguran sam da bi rekao dosta ljudi. Znaš, meni je jasno kako ljudi na takvim pozicijama nemaju malo te šmekerske kao fore, znaš, evo, uzeli smo milion eura, ali evo 300.000 nekom. Znaš, kao njemu to i daju. Pa što bi imali, pred kime da se pravdaju? Čiju nakonu... Pa dobro, ja tu nekako polazim kao je, znaš, ono... Opet bi ljudi rekli, pa evo fora, ko što ti kažeš, nemaju šmekerske fore, opet bi ih normalni ljudi koji znaju čemu... Ja bi to respektovao, stvarno, jer ako već država nije IT, koji si tu gde jesi, razumeš, pusti neki dinar deci. Znaš, ono, bar neko. Znaš, ali kažem, na prvom mjestu postaviti ljude koji će ovu državu napraviti da bude do jaja i da, brate, onda se pomaže svima kojima treba. Meni je isto problem ono ti ratni veterani koji smo spominjali. Evo to čovjek išao primao metke tamo, razumeš, klalo se, ubijalo, razumeš ti, ko šta, kao na šalter iza stani, sad čekaj malo nekih 700 dinara tvoje invalidnine ili čega god i ajde kao kupi jaja i mleko i čao. Sa svim mukama koje si donao još imaš muku da... Niti ima normalno lečenje. Pošto dosta njih, znaš, evidentno ima problema sa psihom, što je potpuno, ono, razume. No, neko je normalno, a da. Normalno, da imaš mislim, od stresa. Pazi, sad kad vratimo, nije normalno da se ratuje. Ali, znaš, kao, da. Ajde, kad, je već, do toga. Kad već jeste, onda obezbedi ljudima, znaš, onda mogu da se bar leče od tih stvari i onda im obezbedi mu da žive. Jer imao si ti slučaj u novinama, ono, znaš, kao, ubio ženu, ubio decu, ovo, ono, i na kraju se postavi da je bio na ratištu. Možda bi sve da smo išli, znaš, kao ono, malo korak nazad, da se ispravilo to njegovo stanje, da su tu bili neki lekovi, neka terapija, znaš, možda se ne bi desilo. Vidiš jebote šta se dešava, vidiš koliko ljudi nemaju para, vidiš gomile porodica, izgori kuća, desi se ovo, desi se ono, to nema niko da pomogne, samo se ljudi. I meni je drago što se i ovoliko ljudi skupljaju, da i mi kad god možemo, razumeš, pomognemo, da li SMS, da li baš ono... Podržite akciju neku. Nama dosta traže šerovanje storija i sve to, znaš. Mi uvek se potrudimo da, znaš, ono, da to bude cool. I da to odradimo, da, znaš, da ispadnemo kao neki nadobudni likovi koji,
Znaš, ne podržavam ja tu kao agresiju, e sad nemoj da ste ovo, nego deci ovo, mislim, naravno da treba pre svima njima, ali moramo da razumemo i to da ne može sad sve da stane baš zato, nego ajmo ljudi nešto s državom napraviti pa da oni to rade. A da mi samo kao doturimo još nešto što će biti kao plus. A kako da napravimo kad bilo kakva organizacija humanitarnog tipa, je li, koja je osnovana i koja je dobila neki zalet, što medijski, što ovako kod ljudi prepoznata, posle par mjeseci ili godina ispostavilo se da je tu bilo lopovluka. Većina ljudi koji ima dobru nameru, recimo, da pomogne, oni kažu šta ja da pomažem, to će neko pola ili sve da ukradu. I jedno opšte nepoverenje i skepsa vlada. Pa zato što su ljudi na vlasti umešali prste gde god su mogli, kada god su mogli, napravili od toga ono cirkus. Da li si to, Miloše, pričaš protiv vlasti sad? Ne, samo kažem da je mi redno tako, ne pričam, no ško, sve to ista, ono, ekipa, sve to... Prosto nema tu, znači, gde god su mogli, upleli su se, ljudi su izgubili poverenje, neko, mislim, znaš, izgubiš poverenje u humanitarne akcije, pa ti koje stidno jebote, ono, znaš, kad ti u državi ljudi gube poverenje u humanitarne akcije. Da. Znaš, kao ono, treba, ajde izgubiš poverenje u zdravstvu, u školstvu, u ne znaš šta, znaš, kao sad u tom smislu, kao izgubiš poverenje da će neko stvarno tih 100 dinara pustiti negde. To je, brate, ono, skandal. To je baš dno, ali... Nemam pojma i dalje, ne znam, mislim da još uvek kao imaš organizacije koje su skroz čiste, sigurno, mislim, ne znam, ne pratim, nemam pojma, ali sigurno ima organizacije koje su skroz čiste. Čak i teoretski mora. Evo, brate, i na kraju dana, vidi, ako ode, nemam pojma, ako hoćeš da uplatiš, znaš, ako si platio 100 dinara, znači ti ništa. Ako ode nekom u džep, dobro, neko ode. A ako ode i 50 dinara, ako je 5 dinara nekom nešto, ipak si nešto... A dobro, ali ima ljudi koji hoće da uplate više od 50-100 dinara. To da. Razumeš? Ne znam šta da kažem, mislim, jebi ga, to je bukvalno nemaš rešenja. Pa jel ti... To je potpuno nepoverenje i ko je potpuno razumljiv. Nemaš ništa. Zbog čega je nepoverenje to? Pa desno se... Zato što ako si imao par organizacije za koje se ispostavilo da su muljale, normalno da ti za svaku sledeću ćeš se zapitati. I ako ne znaš lično nekog iz te organizacije, ako ne znaš nekako lično, nekako si prisustvovao da vidiš da to stvarno šljaka kako treba, onda naravno da imaš nepoverenje. Mi smo radili trojku iz bloka, je li tako? Da. Mi smo radili recimo trojku iz bloka u Novom Sadu. Da. Ja sam bio pozvan u svom gradu da radim, međutim nisam bio prisutan fizički. Radio je Dinčić iz mog grada, iz Sremske Mitrovice. Skupljena je lepa kinta. Navodno, koliko slušam, to je nešto sve ono kao cool, sve je transparentno, ovo ono. Evo, naš prijatelj je uhvatio dres Mitrovića na stadionu, pa je u 213.000 je otkupljen dres na aukciji. Mitrović, Aleksandra Mitrovića. Da. Otkupljen je dres njegov na aukciji i te pare su uplaćeni Srbi za Srbe, mislim da je. Da. Tako da, znaš kao, eto vidiš, imamo mi neke primere oko sebe da vidimo da je to stvarno naš kao uspelo. I mislim da svi imaju, svako zna nekog, brate, ko je negde nekako uključen. Idi njemu, ako hoćeš da pomogneš, idi njemu, vidi kako možeš da pomogneš, plati pare, uradi šta god možeš. Mislim, ako si voljan, ima načina, naći ćeš nekog ko je čist. Dobro, jesmo završili oko reality, rekli smo ono što... To je onako uvek interesantna tema, ali evo... Ako uđemo pa dođemo opet kod tebe, onda ćemo duže pričati. Ali onda ćemo imati milione eura. A čekajte, ajde evo još jedno pitanje, pre nego što sjašemo s reality-a više. Taman se jedan završio, evo novi počinje. Kako gledate ovo, znam da poznajete lično neke ljude koji su tamo išli i nama su gostovali ovde i različiti reperi i THC je bilo farmi fitness instruktor, dobro nisam mislio THC, to je već bajato, ajde da kažem, ali bilo je različitih ljudi, ne znam sada ne pominje možda, dobro znamo da, okej. Evo, relativno skoro je izašao intervju sa Džusom, recimo, evo Džusa znate, pretpostavljam da ste dobri s Džusom. Pa mi smo kao nešto dobri, čuli smo se 2-3 puta, znamo da gotivi ovu našu priču, mi smo... Cool je lik Džus, mislim. Vidi, vi, nas dvojice smo odrasli. Bio je prejasni Grutin, to mislim... Da, to je još starije. Da, starije, da. Mi smo odrasli na muzici koju je Džus radio u nekom naš delu, ono, periodu života smo to gotivili, imao on dan danas za bode hit i sve to. Ali on je meni nekako mnogo drugačiji od svih njih, jer je, brate, znaš kao, ne trudi se da priča, je sad kao... Ne znam to da objasnim, gledao sam intervju baš neki dan kad je bio. Da. Lepo vam to objasnio. Znaš kao, tu je sve šljam, ovo ono, ušao sam ja, uzao sam kintu. Pa eto kao, znaš, vidim u razeru, to je tako kako je. Meni je to, znaš, ako si već ušao, aj kao nemoj da glumiš, sad kao ja sam nešto, ovo ono, to je sve ista priča i... Eto, ako već moramo pravimo koga tu kao nešto respektujemo ili ne,
Brate, nemam pojma, ono, mislim, parovi su još... Čekaj, šta je pitanje, kao koga respektujemo ili šta je... Pa nisam, vidiš, što si da, rekao, nije postao ja uopšte nisam pitanje, rekao da samo vi znate neko. Da uopšte da... nisam postao pitanje. Ti si nastavio onda, aha, kao znam, znam. Znam, pa nisam rekao znam odgovor na pitanje. Pa on je rekao znam, znam. Dobro, ali ne znam šta hoće čovjek od nas. Treba li ne ponovo? Ne, može sad ponovo. Nema, dobro. Kako je dnevnik nastavio? Čekaj, nastavi, on te prekino, ja sam ovdje, nastavi, izvoli. Nešto šta je pitao, ostajem uzdužan. Rekao si, čuo si nekako drugačiji, pa, da, ono... Mnogo je to meni drugačije od sam taj pristup svemu tome. Znaš, ne, nekako sad ti objasnim to, znaš, kao... Pa jel ti, evo, prosto pitanje, onako direktno u glavu, jel ti padne u očima kad učestvuje tako neko... Ma jo, bre, šta će mi padati u očima što je ušao tamo u neke gluposti? Vidi, zavisi šta radi tamo. Da. Zavisi šta radi, ako je true, a živio si ono totalno true. Jest. Nema šta, ušao si tamo i to, si, like, to si što si tamo like i... Like je plako, bre, devet puta, bre, kad je sinan umro i sve, mislim, stvarno je... Bože, da. Pa ne, ali stvarno, znaš, ono, truje, brate, nije ušao tamo i glumio... Znaš, sad sam, takav je, brate, i u intervju, takav je u pesmama, takav je bio u reality. Meni je cool. A takav čujem i da je uživo, brate. Ti gde god, je, da, gde god da odeš, šta god da radiš, ono, bukvalno, ako pišeš za Informer, ali pišeš true, pišeš ono što misliš, nije bitno gde si, nije bitno koji kanal koristiš, nije bitno ko te, znaš, bitno da ti govoriš šta misliš i da radiš šta hoćeš. Da, možda sad pokušavam ja nešto da operem, ali jeste tako. Jeste dobro, tako ako piše za Informer, šta da kažem, znači pošto. Pa ne, okej, okay, naravno, ne, ne, ne. Da, pri, da pišem dobro, malo sam, ali dobro, to je jednom bilo. Ovaj, ne, vidi, Informer te ne bi pustio, naravno, piše šta hoćeš, ali u krajnjoj liniji, ako te pusti da pričaš i pišeš šta hoćeš, pa zašto da ne? Mislim, zašto da ne? Dobro. Neće te pustiti, sad ali kad stvarno iz početka da idemo. Da, okej. Okay. Ne, ali poenta priče, jesi otišao u reality, budi to što jesi. Možeš kao, brate, budi taj lik, brate, moj glumi tamo kao ono zvezdu, onda izveš napolje, ono 30 dinđi se nema za... za... Znaš, meni je fascinant ovo što uđu džabe, to mi je recimo car, to mi je legendarna priča. A dobro, to je reklama, to su pevači, ama, to su tezge, šta ja znam. Ama dobro. Popularnost. A pa dobro, ali baš džabe je. Znaš da ljudi ništa ne rade džabe, neće čovjek slavinu džabe da ti zameni, a ne bre da... Još ti se ugradi duplo cenu od slavine, a ti nije uđeš... džabe, ima da jede, da pije. Da... A nemaj mi da jedu, i ono je borba neka. Možeš i u zatvor da odeš pa da jedeš i da piješ, otprilike je isto. Pa dobro, ima... I tamo ćeš i redovniji seksualni odnos imati. Ovde su verovat. Neki ono ostali čak i verovat. Mi s tim gaćama jedu. 90, ne, 9 meseci. Pa da. Dobro. Dobro, dobro. Ovaj, mislim da sam razumeo. Uglavnom vi, ako, biste, ako bi to bilo, vi biste možda ušli ko, pod nekim određenim... Pa, za jako puno para koje nam niko neće dati. Tako da nećemo nikad ući. Dobro. Jer nam niko neće dati te pare. Dobro, ne, nikad ne reci nikad. Ali nećemo se pravimo da ne ulazimo jer smo principijelni, nego jer bi tražili jako puno para koje niko ne da. Brate, uzem, rešim sebi život. Pukao, milion i pol eura mi rekao da. Dobro. Mislim, svako bi ušao. Pa te priče kao ne, pazi, Milka pa stoji na stolu i kao... Te, zato aj, i pita. Sjene, zmekni onu Zoricu Marković i da se razilazi po jebi. Nemam pojma. Ali evo ti ljudi, recimo, koji ulaze bez novca i tako da bez naknade, oni, mnogi od njih ulaze da bi bili na televiziji, da bi bili popularni i tako dalje. Koliko popularnost... Pa evo, mi smo bez novca na televiziji bili pa ne, ne, to... Isto se ponižavali, isto tako. Se ponižavali. Dobro, nemojte sad, nemojte, ovaj, poslije ćemo o tome. Ali, evo, koliko popularnost zaista čovjeku može nešto donese? Vas dvojica ste popularni, evo nas za 3-4 godine kod te neke generacije koja je da kažem onako u orbiti ono, u najboljim godinama života, jel? Ovaj, znaju vas, jel svi? Šta konkretno popularnost donosi? Aj Mihajlo ti. Nužno ne mora nikakvu finansijsku niti materijalnu korist, ne mora. Znači zavisi kako se snađeš, na koji način si postao poznat, ko te gleda, da li imaš neke veze, da li znaš nekako da se snađeš među tim piranama što plivaju, onda da, ali ovaj, ne nužno. Čak mislim da većina kao te neke mase što je poznata level mi, što nije ne, neka, nismo mi nešto previše poznati, taj neki nivo gde smo mi, mislim da malo tu ljudi ima, ne znam kakve pare, ima tu nešto, spajaju kraj s krajem, nešto žive od toga možda, ali nije to, ne znam koje koriste. Dobro, koji su drugi benefiti, ne materijali? Bukvalno, no... Pa imaš ono kao prođeš u pošti, malo pa, nije. Ali čak, čak ne, ni to, ono nekad, znaš, ono, obrnet neku turu, bukvalno. To je to. Nemaš, mislim, ne znam kakve benefite misliš da bi mogli da imaš. Ne znam, ja nisam popularan, ja pitam bukvalno, vas. Bukvalno, buk... A ne, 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 ja... Nisam, ja, baš, ja, ja, ne, ne, mara koliko te traže u komentarima. Nemoj tako. To ja pišem noću, ajde ću ti Miloš. Nema nikakav, mislim, ništa što bi nekom nužno prijelo. Imaš ako ti je benefit da se ljudi slikaju s tobom, ako ti uživaš u tome, da te klinci prepoznaju, onda imaš to.
Ali ne moraš nužno da uživaš u tome. Ne, ni, jer ti ništa uživaš konkretno. U tome, lično. A zavisi, znaš, samo po sebi, ajde, to je lepo, to ti imponuje, ali... Znaš šta je problem? Problem je što ti kad god izađeš iz kuće, sad, ono, da li si nadrkan, da li si nešto, da li si plako pre toga, da li si... Na, često plaču. Da, često plaču. Posle izlaka. Da li si u, ne, ono, da li si u nekoj dubiozi, ti si ovaj, uvek, ono, jako si izložen. I pogotovo mi koji smo neki kao komedijaši, neki klovnovi, i gde se ljudi smeju u facu, znaš, na ulici, gde je to nekad super kao kad si ti lepo raspolažen, ali razumeš, izlaziš, da, da, ono, u totalnom si kurcu, e, te gledaj, i onako... smeju ti se u facu, nije lepo, znaš, nekad nije lepo, ali kao samo po sebi, naravno da je cool, ono, svima imponuje ko kaže da, da nije tako laže. Čekaj, ovo sam Miloša pitao, čini se, kad smo radili prvi intervju, a devojke i to? Je li, ne, je li, ništa. Je li ima to? Ništa, nula. Ništa. Da li da mu verujemo, Milakoviću? Verujemo, ništa. Brate, on je... Ništa. Nikad. Car. Nikad ništa. Ne, nije to... Imaš ti nešto da dopuniš ovako? Pa imam, brate, da evo sad kako sve više vremena prolazi i bukvalno ništa. Znaš, ništa se tu nije desilo sad kao, znaš. Bukvalno prođeš nekad... A čekaj, jesi imao jednu fazu ili, nebitno, ili ti ili Mihajlo ili generalno neko iz ekipe, s obzirom da ste realno svi dosta popularni, onako, bar u toj nekoj generaciji sad, ne, verovatno ste prepoznaju u pošti penzioneri previše, možda opet neko mlađi u pošti. Dešavalo se ali tako, onda i da stariji ljudi... Ali čekaj, kad to... ti bude baš drago, to ti bude baš drago. E, jes? Tu se obraduje, e, to je benefit, da te penzioneri prepoznaju. Ajde, to benefit. To je benefit, nema boljeg benefita. I zamolite da ju platiš. A, brate, ono, šta ste da pitaš, ajde da opet... Pa, prekidaš me non stop, čovječe, više sam ja zaboravlja, pa svejedno, neko od vas vici. Ovaj, znači, evo, tačno sam zaboravio, šta se da ti pitam? A piše ti. A ne piše ovo sve iz glave, čovječe, sve, sve na pamet, sve na pamet. Ovaj, ali čekaj, kad te prepoznaju, da li, da, ovo se da te pitam, s obzirom da ste svi relativno, jeli, ujednačeno popularni, da. Da li se dešavalo tebi ili nekom od tvojih kolega, da ono malo se uljuljkaš, da ono pomisliš stvarno da si zvezda, na kratko? Znaš, ono, mislim, realno čovjek si... A, da se malo nakurčiš. Ajde, može i tako da se kaže, oprostite, dragi. Aj, šta je sve prolazio, ovo nemoj nas, te zove sad ti vre. Nemoj, to, nisam dozvoljavao ja. Dobro, dobro, dobro. Šalim se, ovaj, samo napred. Pa, nemam pojma, kažem, opet to nije neki level. Jeste, se desilo sigurno, ajde. Ali vidi, nije to neki level gde ti, ako se poljukaš... A ne pita koji je level, na tvom levelu. Ne pita, ne mislim ja ono Keanu Reeves level. Mi blejmo non stop, on, ja i Daniel. Znači, mi non-stop blejimo i bukvalno nismo nikad uvatili jedan kod drugog ili bilo šta da smo kao je, brate, aj smiri, nisi baš. Nismo nikad to kao sreli. A prema drugim ljudima, ne, sad vi međusobno ste realno tu... Vidi, sigurno smo mi prema nekom nekad delovali tako. Ali ako je proveo s nama duže od 5 minuta, video je da to zaista nije tako. Znači, ne mogu ja sad svakim na ulici da stanem i da pričam. I da izgovaram, da pričam viceve i da bude smešno. Možda naš nekom tad delujemo kao, gle, ali evo ja mogu da se pohvalim da bukvalno, ja mislim, ni jedno fotografisanje nismo odbili. A nekad si. Ja mislim da nismo, čak i na onim predstavama koje smo, naš smo ostali uvek duže i sat vremena duže izblejimo i naš nije nam, možda ako smo baš nekad u kolima bili, a dešavalo se da na semaforu iz drugih kola ljudi slikaju, ovaj naš, možda se desilo da, a naš nikad iz nekog bezobrazluka, naš kao ili ono kao daj beži, kao, naš da, nikad. Da, to je ljudima možda djelo na, ono, na furano, ali ti vrate, nekad jednostavno žuriš, ne, možeš, naš, ne, ono, ne viđam nikog, ne stižem ništa. Znaš, onda odjednom 100 klinaca, ono, ekskluzija. A da li se dešava, recimo za tebe, Mihajlo, drugo pitanje, da li se dešava kada ostvariš neki uspeh kao što ste vi ostvarili i kad je bio onaj Zenit možda, ili on i dalje traje, možda zavisi ko kako gleda, ali kad to ono baš, kad je puklo, ne znam, sa par tih skečeva, ovaj, da li ti se desi da nakon ostvarenog, ajde da kažem, uspeha, malo tvoje trud, zalaganje opadne, da malo u tom smislu se uljuljkaš, recimo, da se više ne zalažeš toliko, ne trudiš, nego onako malo. Retko je bilo. Mislim da je to jako retko bilo. Dešavalo da sujeta se, proradi, je... Ne, to, mislim da nikad to nismo imali kao da prestanemo da radimo ili kao da malo ćemo lako. To mislim da nikad nismo imali, ono... Bude, ima neki to uticaj na tebe kao... Malo nekad istripuješ da si neko nešto, pa, znaš, desi ti se onako privatno. Ali da smo mi nekad zbog toga prestali da radimo ili da smo zbog toga nešto radili... Da smo promenili ponašanje. Bolje, da smo promenili ponašanje, mislim da ne. A čekaj, Miloše, nikad nisi poželao da budeš ti ta bahata omladina u klubu? Pa nisam, znaš, to mi baš ono, nagledao sam se toga, ovo, nije mi to ono što baš... Ne možemo, ono, nismo take glave. Ne možemo, nisu mi, znaš, to, ne ličim ja na to. Što, pa, kako da se oni zgodne, šta? Pa dobro, nisu, tu se vodi računa, znaš, tu se jede zdravo, tu se pije, to je, znaš, ono, kvalitet neki, nisu mi iz te priče uopšte.
Meni sam drago. Ne bi se snašli u toj priči. Znaš, sad odjednom imamo jako puno para i da izađem na takav vlog, ne znam šta da radim. Ne bi se samo snašao, ono što ste već radili, što je snimljeno, samo da. Pa da, ali meni je drago da smo, s obzirom da ne živimo tako, da smo to jako dobro uspeli da prikažemo, da su ljudi prepoznali. Meni je to draže od bilo čega. Koliko ste puta snimali, recimo, konkretno taj skeč? Sad ne možemo u svakom skeču, ima ih zaista mnogo koji su ultra popularni. Tri take-a. Zavisi koji, ali tako je nešto. Tu baka tome je uposlednje. Da, da. Tri take-a poslednje. To da. I to je bilo iz, tri take-a, iz jednog. To je prvi, da, prvi put je bilo tehnički neki razlozi, dešava se da upadne bubica, da ovaj pecaljka, znaš, dešava se da, svašta. Da, normalno. Ove, ali mi uglavnom, to je ono možda što malo ljudi zna vezano za dnevnjak, mi prvo nemamo probe. Znači mi 89% stvari nisu imali probe. Ma, brate, od prve epizode nismo imali probu. Dobro, kad smo bili ono baš... Pa, iz prve se sve išlo. Od prve epizode. Ne, nemamo ne. Probu, znači da mi napišemo tekst. Da se nađemo kao pre snimanja. I to tako stoji u telefonu ili na kompu i pre što se krene nekog uvek molimo da nam to odštampa. I pa, ovaj... Kad se zadnji put odštampa tekst. Da, i to čak, to s telefona se gleda. Ovaj, ali ono što je zanimljivije, recimo, ceo ovaj serijal šta što smo radili u kladionici, ovaj, to smo svaki, koliko ima, 4 epizode? 5. Pet epizoda, baš je jako sve mali su, broj, baš teško. Sve su snimljene iz prvog puta. U smislu, krenuli smo i do kraja smo izvukli skeč, i to je to. Znači, a pisan nije je prethodnu noć u kolima. Da, nije bilo ono, nije bilo cut, nije bilo, da, imali smo ludački tempo da napišemo ono, pošto mora posle utakmice, da, da bi da. Iskomentarisali tu i najavili sledeću, a znaš kakvi su bili dani za svetsko. Ovo, imali smo ludački tempo da to organizujemo i uradimo, ali evo, ono, uspeli smo čak i to. Mislim, recimo, tad nam ono malo opadne, znaš, završiš to, mi smo to snimali u 6 ujutru. Ovaj, većinu stvari. Jer tad je kladionica ono prazna, prazna i krenu ljudi u 8 da dolaze i do 8 moraš da snimiš. I ovaj, ali su najjače glavno. To nam je bilo, recimo, znaš, kad završimo sa takvim nekim projektom, znaš, malo tu ono, kao ujebate, dosta. Da, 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 malo da... Obrano. Ali to opet traje pola sata, sat. A dobro, ali to je od umora, nije kao nešto od nafuranosti, ne, ne, ono, ne možeš da, više. Da, da. Prosto, znaš, gde se iscrpite, malo, malo bi napravio pauzu, ali, kažem, opet to nije promenilo ponašanje u krajnjoj liniji. Mihajlo, da li ste imao neke onako interesantne situacije kao Miloš, recimo, da su mu ljudi ulazili u kola, pa da bi se slikali tako ili da kao ono kad si pričao da kad je onaj čovjek pao nesvest pa ovaj prilazi slika se a on kaže kao da stojim pored lovine ovde ono mislim tako neke bizarne možda pomalo situacije u kojima gde si možda primetio bezobrazluk ljudi u tom smislu da su ljudi onako malo da kažem nevaspitani te imao sam sigurno ali sad mi ništa jer se sežeš nečega nemam sad, ništa mi ne pada u momentu na pamet, bilo je sigurno, bilo je 1000%, ali ne. To se svima dešalo kad su sami. Znaš, kad su mi idemo recimo zajedno ulicom, onda tu nema nekog prostora za takvu stvar. Ljudi slikaju se, odu i komentarišu, bace neku foru i čao. Ovo se dešalo, znaš, kad vide samog na ulici, jednaš priđe, onda on će da se ispričamo, da ono. Ne mogu ni ja sad da setim vezano za tebe. Ne mogu ni ja, ne mogu ni ja. Ali možda sebe nešto da nisi ispričao, a da je isto tako na taj fazon. Da možda se mislim da mi se nije ni pa dobro mi sad relativno i skoro smo počeli pa nije recimo ono što primetimo u Beogradu mnogo više ljudi na startuje. Pa dobro Beograd. Ali znaš kao iz Novog Sada smo iskontali smo tamo smo smorili sve ljude. Prosto više znaš kao vidiš nas kao evo. Mali je grad, manji, da. Znaš da. Nekog ko nas zna ili nas znaš lično ono jer ne krijemo se. Nisam ono. Ja imao neke situacije. Jel ima razlike u tome kad vam prilaze recimo ljudi u Novom Sadu ili... Pa vidi, ima stoke, a ima i normalnih ljudi. Evo sad baš kad smo te čekali ovde, ovaj, pošto si kasnije... Dobro, je, minut jedan. Da, minut jedan i to zašto su mene zaustavili kao. Evo je, da. Dobro. Baš kad smo čekali ispred, prolazi momak, ono ide sa torbom s treninga i samo rekao svaka čast momci ono što radite i to je to. I ti prišao se ruku i ja se pozdravio. Možda vas pomešao s nekim... Pa i možda, možda da. Sigurno. Ali sumnjam, baš mu nekako karakteristični ovako. Ovaj, i... Pa ćeš vode još, vidim. Ne, ja gledam u praznu šolju, pokušavam da očitam nešto, ovaj, šta mogu. Može neka vodica, da, ti mi je žao. A nije imaš jako, malo, nema za ja, ja ću ostaviti ovako ovo. Ali dobro. Aj, podelit ćemo malo. Mihajlo, evo da se vratimo na dnevnjak, na ovo što, jeli, što ste ponovi. Da li ista ekipa, to čini mi se da dosta ljudi pitaju. Da li neko, čini mi se od one prve sezone, kao da je neko otpao, što se kaže, umeđu vremenu. I čini mi se da Miloš, kad smo krenuli intervju, kad sam ga to pitao, nije do kraja odgovorio, više se našalio. Šta, kako ste se opet odlučili da se okupite? Da li je došla neka finansijska pomoć sa neke strane, s obzirom da je to bilo ono glavno što vas je kočilo? I, ovaj, i to za ekipu. Nije stigla nikakva finansijska pomoć, kamo sreće. Dobro. Ovaj, jednostavno,
uhvatili smo se s ekipom koja je odlučila da, da radi ono, produkciju bez da nam uzme pare. Eto. I to je to. Bukvalno smo se našli smo se s tom ekipom, naleteli smo na takvu ekipu i shvatili smo da možemo opet da počnemo da radimo, gde ok, nemamo više ono što smo imali gde, gde nam RTV plaća nešto po ugovoru, nemamo ništa, ali ono ok, makar nismo u minusu, ne moramo da plaćamo produkciju, jurimo sponzore, jurimo YouTube, gledamo nekako tu da se isfinansiramo. I svi su zadovoljni za sad. I u principu je to stvarno bio jedini razlog. Gde smo mi stalno pokušavali, mislim, to što nas nije bilo godinu dana, mi smo godinu danas pokušavali stvarno na sve načine. Problem što ta emisija je jednostavno skupa, taj format je skup. Da, to treba, ljudi to ne kapiraju. Da, da. Ljudi misle da su mi samo kao, e, boli nas dupe i kao, ne brat, mi smo samo se cimali. Ma ne, to je profi, mislim, i vidi se i... Cimali smo se i da namaknemo tu opremu, konačno našu. I što se nadam da ćemo ove godine verovatno i uspeti neki deo da rešimo. Ali to je, znaš što je, brate, prosto, znaš, mi ovo živimo, jer mi radimo svako svoj posao van ovoga. Znaš, tu treba da ostane vremena da, da ovo sve kreiraš ili da organizuješ. To je, znaš, imamo mi dosta puta kad pregovaramo sa, sa ljudima koji hoće da daju pare za neko sponzorstvo, za neki product placement, nekog proizvoda. Znaš, imamo dosta puta da letimo na ono kao, što je to, ono, upalite kamere i kao, to je to. Pa nije, jebi ga, jer evo ti ovaj studio deluje da je jednostavno, a nije. Naravno, znači, naravno. Mnogo stvari, ne shvataj, a zamisli tek živu ruku, živu kameru koja treba da se kreće, koja naravno. Treba da, znaš, i tu treba neku dinamiku, neka pravila da se poštuju koliko toliko i dramaturgije i organizacije i neke procedure i onda sve to na vreme da ispostaviš i ogroman je to posao. A da li vi sad, s obzirom jeli da vas je toliko, da li svako od vas ima neku, da kažem, platu ili neki honorar za ne, to što radi ili, ne, ili je to... Nije, nikad nije bilo, ovaj, verovatno će biti u nekom momentu, ne možeš ti tu da... Mislim, deliš. Trebalo bi da bude, ne govorim... Pa trebalo bi, da. To je negde normalno. Krenuli, znaš, nije to bila neka kinta, nisi ti mogao kažeš, e, ne znam, evo, tebi sad lupam 500 dinara, ja ću dati 700 dinara, ili 5000, ja ću dati 5500. Znaš, prosto to nije tako. Ako u nekom momentu budemo, sad težimo ka tome, da postavimo stvari kako valja, da bi svi bili zadovoljni i da, znaš, ono, to liči na nešto, ovaj, da li ćemo uspeti ili ne, ne znam, idemo sad verovatno malo i na pauzu, pa ćemo dobro da razmislimo o svemu tome, ali ovaj, tu je brdo troškova. Znaš, ono, mi smo dosta od početka ove sezone i uložili čak, znaš, u neke stvari. Što rekvizite, što, ne znam, samo gorivo, brate, da te razvezeš na ono, na par lokacija da se snimi neka stvar je već velik trošak ako nemaš neku pristojnu platu. A čekaj, onda se logično postavlja pitanje šta je to što tebe motiviše konkretno? Nemaš novac, što, brate, imaš troškove, ali to ono što imaš popularnost koja je onako, eto, draga. Eto, dobro si ovo pitanje postavio, mi, znaš, dosta se mi šalimo kao, znaš, sad ono, ne znam, nije sve sad u tome kao je moraš zaraditi 5000 eura mesečno, ja od toga. Naravno, voleo bi 10 da mogu da zaradim. Ali, znaš ko, mi smo, skapirali smo da trenutno stanje u Srbiji je takvo da može do jedne cifre da se zaradi, nekad bude i više od toga pa se i mi iznenadimo, nekad ne bude ništa po par meseci, ali ne, sad nas drži trenutno to što će Instagram u nekom momentu da uvede monetizaciju, to što će na YouTube-u da kucnem u drvo sve bolje da funkcioniše, ono, para, i zašto da nemamo ono spremljen kanal u tom momentu sa 600-700 hiljada subscribera ako nekom tamo dođe da dune i kaže evo Srbiji još malo para za ovaj YouTube. Znaš, ko zna šta može da se desi? Tu su uvek, ti kad imaš kanal od 350 hiljada subscribera u ovom momentu, to je veliko, ono, veliko polje za igru. Ne, koliko ima sad, jel? Pa oko 360 hiljada, imali smo rast od 60 hiljada od kad smo krenuli sad u martu. To je odlično. To je super, znaš, to je super, s obzirom da nas nije bilo toliko dugo. Ovo, i to nam je nekako sad motivacija, znaš, kao daj da gradimo taj neki community koji će biti toliko jak da posle možemo da se zezamo i sa drugim stvarima, možda napravimo nešto bolje od dnevnjaka. Mi smo malo neko poranili u principu s tim formatom, jer ja verujem za 5 godina da radimo sve ovo i da imaš te brojke i to mislim da će se od toga moći jako lepo živjeti. A da li misliš recimo kroz, vi morate držati neku konstantu u radu da bi rad... Zato to radi, to je point. Naravno, da bi taj uspav... Ali recimo na period od 5 godina doračemo, recimo kao što je Miloš rekao. Ali dobro, nije to uopšte, čak mislim da je realno negde 5 godina, apsolutno. Ovaj, da li dolazi do bojazni da se može inspiracija i teme istrošiti u tom periodu, recimo kad bi trebalo da, što se kaže, pukne forma za finale, onak? Inspiracija i teme ne, ali mi da. A kako ne inspiracija? Recimo, menite sam, kako ne inspiracija? Toliko, mislim, ste zaista stvari pokrili
I kako zaista nalazite nove, opet nove, nove? Evo, ja ću pričati jedan najobičniji primjer koji nam se desio sad pre mjesec dana. Ajde. Sedeli smo, napisali smo neke stvari unapred, neke teme koje su nama, ono, srećemo ih konstantno u prevozu, u kolima, ovamo, nam, znači, dešavaju se stvari od kojih možda napraviš skeč. Ovaj, da bi bila priča o maturantima. Znači, samo odjedan put se pojavi u vestima, ne znam, maturanti su đubrat, bukvalno, ono, tako su ljudi. Znači, kao, ništa uče, ništa znaju, od jednog neke cecine pesme su tu u testovima. I, brate... Ne znaju ko je dosite. Tako, ne znaju ko je dosite i ne znaju ko bi se... Znači, oni naprave od toga nevjerovatnu famu, na nama je samo da se nakačimo na to. Dobro. Kako, znaš, ne može ti nestati inspiracije. Pa smo onda posle toga, ne, pre toga smo imali reality, kad je puklo ono, da, onaj vara ovu, onaj, pa smo se nakačili na to. Pa šta smo imali sad poslednje? Ti svetsko bukvalno smo iscedili. Svetsko smo iscedili, razumeš, i kroz Pokut i kroz ovaj serijal. Znači, prosto sad će krenuti u septembru opet škola, opet možda se nakačiš za kupovinu knjiga, za, ne znam, upijanje u prosveti. Znaš, ne može prosto da prestaneš, otvori tabloid jedan, imaš 100 epizoda. Jeste. Imaš 100 epizoda neke emisije, kakve god ima, znaš, ono nije uopšte... I drugo, s ljudima kojima se krećemo svakodnevno, čuješ uvek šta se njima desilo. Što je, ono, što mi to kažemo, skečabilno. Znaš, možda napraviš skeč od toga, razumeš. Čak i nekad i ne možemo toliko dobro da ga napravimo koliko ono bude suludo. A pričao si, ja mislim, s buksucima na tu temu, ono, koliko zapravo ti ne možeš da, znaš, predvidiš šta će ljudi da urade i da napraviš od toga. Ovo je sad ima ono što je bilo u Alovu, ona kokoška cenzurisana. Ono je lik što u Kikindi silovo kokošku, ali brate, na naslovnoj strani kokoški su cenzurisane oči. Da se zaštiti privat. A brate, real naslov. I šta ti sad gore da smisliš? Pa to oni su već ono, ukrali vam foru. Bila nam je, brate, divlja svinja u Novom Sadu. Ne mislim na... Pojavila, da, nemoj. Ovaj, bila je, znači, dotrčala, brate, na liman tamo gde ja živim, dotrčala, ima čak snimak iz kladionice kako gleda u izlog. To je najsmešnija slika ove godine na internetu. Da. Sigurno kako divlja svinja gleda u izlog. Gleda u izlog, ima pekara, ima kladionice, ona tako stoji i gleda i onda otrči, pa je bilo. Joj, kako je išao onaj naslov, nešto, pripadnici policije su bukvalno kao da istražuju najveći gubicu. Da, najozbiljniji članak, kao pripadnici mu pa su dali sve od sebe da kao, ne znam, otkriju gde se nalazi su svinja pa zalutala u travuljinu negde, razumeš. Ne kažem da ne može štetu da napravi, može. Ali, znaš, ono... Smešno je grad od 400.000 ljudi, ono, aktivirala se policija da nađe svinju, mislim, stvarno je. Nama je bilo, hteli smo da napravimo tad da uzmemo običnu svinju i, brate, da, ono, glumimo vlast koja je, kao, konačno je našla svinju i evo je, sad je tu i, znaš, ono, vidi se da nije divlja svinja, nego obična. Ali niste napravili tamo? Pa nije što ne možemo da stigle, tamo nije bilo, Nismo tad, bravo. Ma, niste radili tamo. Da. A i da jesmo, znaš, dosta je teško ukačiti se na aktuelnost, jer opet treba organizacija. Treba to da se napiše, mi smo recimo za te maturante morali da objavimo konkurs za statiste. Znaš, nekako ti nađeš sad, znaš, javilo se tu brdo ljudi koji nisu po nama možda izneli to, znaš, mi smo svima poslali 2-3 replike koje treba da kažu, izabrali smo one koji su nam se učinili najkarakterističnijim, znaš, ono kao sad, eto, da ispašće cool s nama u celoj toj priči. Tako da, veliki je to proces i dugačko je to. Da bi moglo tek tako da se radi i prosto, eto, i košta na kraju krajeva. A vi možete sad reći za sebe, Mihajlo, svi u timu, da ste na neki način glumci već ili... Ne znam sad ko je od vas završio i jako je uopšte upisivao akademiju, da li se time bavi ozbiljnije ili neozbiljnije, ali s obzirom na toliko iskustvo, na različite, jeli, scenarije i replike i, ne znam, uloge i tako dalje, vi ste na neki način glumci. Ili, ne na neki, nego glumci. Pa, da, ali... Kako reaguješ kad ti kažeš? Znaš kako, možemo proći u ovom formatu. Znaš, ne mogu, ja stvarno ne mogu da kažem da bi mogao glumiti ono ozbiljnu ulogu u predstavi. Sigurno da ne bi. Znaš, ne verujem da bi mogao. A na filmu? Da sam nekad probao, pa nemam pojma, ja bi mogao, znaš, vrlo... Govorim za sebe, neću ja govorim za drugi, nemam pojma. Ono, mislim da u ekipi ima ljudi koji su... stvarno jako talentovani. Ne bi rekao da iko glumac, jer nekako, ne znam, kad kažeš glumac, imaš nešto da je završio neku školu, ali nije ni bitno.
Da, imam, pa najbolji glumci nisu završili školu. Okej, ali znaš, ali ono, mislim da nije bitno da li ćeš ga definisati kao glumac ili ne. Ono, bitno je šta može da iznese i bitno je da ga staviš u kontekst u kom on može nešto da iznese. Znaš, mene ne možeš da staviš u neki film ili neku predstavu koja nema veze sa mnom. Možeš da mi staviš u ono, skeč u kom treba da glumim malo modifikovanu verziju samog sebe. To mogu. Utoliko sam možda glumac, ali... ono, ne bi... Pa što, jesi oprobao, znaš, recimo, u nečemu što, pa si onda na kraju shvatio da ti, da ne možeš to? Pa nisam se oprobao, znaš, ali prosto gledam po, ono, profi glumcima, znaš, kad gledaš film, kad gledaš predstavu, vidiš, gledam šta radi i znam da ja to ne bi mogao. Znam da ja ne mogu to tako dobro. Imaš, brate, ima to i do toga kakvu facu imaš, znaš. Glumac mora da ima neku facu, glumac mora da ima neko držanje, glumac mora da ima nekakav šmek, nekakvu spiku, znaš, koja je karakteristična za glumca, koju ja nemam, mislim da možda nemam, znaš. Dobre. Ali, ono baš skromno mogu... sad, ono, vrata, sebe. Pa da, ono, glumili, nije isto glumiti u skeču, glumiti u filmu. Da, ne, ne, naravno da nije isto, pa da. Ovaj, ali bih volao da vidim neke ljude u ekipi da se oprobaju. Mislim da bi se neki... Jel postoje ambicije u ekipi kod kolega, jeli, da iskorače možda i više od ovog što se trenutno snima? Pa, vrate, postoje. Kod mene ne. Pa ja, brate, otvorno mogu reći, ja bih volao sebe da vidim da li bi uspeo uopšte. Znaš, kao ne smatram. Pa to da se oprobaš, pa to da se... Da, kako da ne, što da ne, brate. Pa si pokušavao možda na neke castinge ili neke veze da povučeš? Nisam, zašto, znaš, kao veze mi neke nemamo. Pa dobro, ali možda ono da negde, ne znam, se raspitaš. Brate, kad bi saznao za ono casting u nekom momentu, za neku dobru stvar, sigurno da bi probao, znaš. Sigurno da bi, znaš. Nemam ja sad kao mišljenje, sigurno to može, ja smatram da neki ljudi iz ekipe mogu. Sad kao, ko šta hoće ili ne, meni bi recimo bilo ono cool da probam. Što neko dođe oteram, kao nisti družen za ovo, super, probam. Da, pa to sam... Radit ćemo i dalje našu stvar kako god okreneš, znaš. Ali što da ne, znaš, kao što ne bi probao nešto što ovako radimo, kao našo, ajde vidimo, znaš, kao možete da se digne na viši nivo. Znaš, ne, znaš, kao se kaže kao kod bijele kad bi otišao kao ko nekako... To, pa realno. Mi se vidi na kraju dana. Da mali stano je. To neko... Ili veliki. Ma koji god, brate, mogu ja, mislim, ono, nije tu kao neki sad problem, što, samo da je kvalitetna stvar. Ma ne, naravno što... A bijeli mnoj kvalitetna. A bijela kad pravi ne može... kvalitetna. Izvini. To neko opterećenje, da li ćeš ti, da li će neko tebe da zove glumcem ili ne, mislim da nije, ma, da. Nije bitno, znaš. Ono, imamo jako, ono što je smiješno, da imamo stvarno jako mnogo minuta na kameri. Da, ono, ja, jako, da jedno veliko iskustvo. Jako mnogo, ali... Znaš, ne znamo te neke fore koje kapiram glumci uče na akademiji, znaš, ali kapiram da se i to pokupi kad radiš s nekim ozbiljnim glavama, kad radiš ozbiljne stvari, mislim da te fore pokupiš, mi ih ne znamo. Mi ne smo imali, recimo, režisera, ono, da kažem, sa iskustvom, koji bi možda od nas i u dnevnjaku izvuko nešto više, što ni mi ne znamo da možemo. Čekaj, čuo sam negde, ne znam da li je to tačno, evo možda potvrdiš ili demantuješ, jel Steva Đubre, jel on glumac? Nije. Nije? Nije niko. Ali vidiš, imaš neki, nije niko, Mrđa je, Nataša Mrđa je jedina je, da, koja se bavila glumom u nekom polu, nije to ni profi, ne znam kako to nazovem, pozorište u Sremskoj Mitrovici je naš cool stvar. Ali nije to sad kao neki level glume u smislu, znaš, kao nije u Beogradu bilo, nije, imali su sigurno gostovanja neka, ali ona se najviše od nas svih bavila tipa predstavom. Ja sam glumio u jednoj predstavi pre, ne znam, za školu. Svetosavska. To svi radi. Ja sam glumio Svetosavu. I ja sam. Kao... Ja nisam Svetosavu. Pa znaš, i prosto... Nisi dobio glavnu ulogu. Nije glavna uloga. Bio si kuća. Da. Kapija. Kapija, da. Ovaj, Mrđa je jedina koja ima nekog iskustva kao, ajde da kažem, i van ovog skeča, van svega. Znaš, ja bi, eto kažem, ima sigurno, ja mislim, ljudi još u ekipi koji voli za Stevu, ja, kore ta viš, da. Da, nego jednostavno si skroman bio, pa on je ono rekao. Ne bi ja, nego mislim da ne. Da, ne voliš, ne, pretpostavljam da ti negde ono ne želiš da neki možda glumac, da nazivaš sebe glumcem, da ne bi neki glumac rekao vidi ovaj... A, brate, i to je ne, ne, to. Nego ja znam da nemam, da ono, nisam ni 1% uložio u to onoliko koliko je uložio neki ozbiljni glumac. I onda mi je glupo da kažem to. Ali imaš i tu priču, znaš, kao sad nas neko gleda kao da otimamo hleb nekom, Buraz bukvalno nema hleba. Jer, ne, šta da otimamo? Nikome nije niko ništa oteo, znaš, oni ljudi rade svoju priču, mi svoju, prosto... Znaš, ne vidim da je to igde kao, znaš, sve kao relevantno. Znaš, kao da li će nas sad neko gledati kao glumca, okej, okay, nemamo školu nije za bitno, to. Nije bitno, ali, znaš, ono, bitno je da li gledaš to što mi radimo. Da li uopšte gledaš, šta? Da li ti se sviđa to što mi radimo, da li ti... Ja bih jako morao da ugostimo mi nekog pravog glumca, ono, u smislu, znaš. Jeste pokušavali?
Smo pokušavali? Ne znam, nije. Bila je Sofija Rajević, izvini. Pa dobro, da. Da, eto, kao... Sofija Rajević. Pa eto. Dobro, dobro, okej. Ne, pa kažem, nismo nikog od muške ekipe, pogotovo nešto starijeg, naravno da bi... Imali neko. Mislim, nismo, da. Mislim, znaš, kao i mi imamo neki stav kao da možda ti ljudi ne bi došli. Ne, ne, znaš, ne pojem, ja bi voleo najviše na svetu da vidim Pejakovića Kolju s nama. Da. Zaista, znaš, to je jedna od ono... Aj sad da ne uzimamo bijelu. A koga, tako, koga biste cimali, recimo, ali bi mogli joj kažete sad? Ja bi Kolju, brati. Dobro, ti Mihajlo? Ko, koga bi volao? Ko te god... Pa da, da ti negde suklapa u ovo što vi radite. Ja bi Ljubu Bandovića bi zvao. Ljubu Bandovića, Kolju, Boju. Daću ti brojeve, da imam, imam sva, sva tri. Pa ne, nek se sad kažem, e kao... Zda ih ja zovem... Ovdje neka ekipa što ima naduvani link, neće da niđe. Ja vidiš što za krvaču u gepek, ovaj kao dođeš da... Ali ja vidiš, Bandović je bio kod naša... A čekaj, bi zvali recimo Sergeja Trifunovića, on bi možda se tu negdje uklopio. Pi, brate, što ne? Što da ne? A ko će nek se javi? Nešto mi je stvarno, nema mi problem onog. Pa ne, ne, nisam, ja ne znam da li on hoće, ono sam fazon ispad jer bi ga zvali, a on ne, se nudi. Ne znam da, ne znam da li gotiv, ne znam da li gleda, nemam pojma, ali nemamo... Ali recimo, on, oni se meni recimo tu negde uklapa, mislim sa svojom ludačkom energijom da bi tu... Meni se tu uklapa veći deo scene. Da, ima Kupi, dosta, oni da. To da priznaju ili ne, ono, evo, Bandović je bio u državnom poslu, uklopio se jedan kroz jedan. Ovo, da, da, da. Cvija je bio tamo, pa je uspeo opet da napravi da to bude gotiva. Ovaj, kažem, meni kao ono šta je, ne znam, ono, najviše šta bih voleo, to je da vidim nas i Kolju Pejakovića u bilo kom, ono, videu ili bilo kom skeču koji bi mi ili on radi ili kako god. Da, da. Čak smo bili u fazonu kao kod Cine, onako tako da mu samo damo temu i nekom kao raspiše svoj deo, jer, brate, šta mi možemo da napišemo, ono, razumeš, što je, znaš, kako ti objasnim, ono, da, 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 bila bi nam velika čast da takav neko dođe. Ali sad kada su baš nešto vukli za rukav, iskreno ti kažem i nismo. Ja ne znam ni kako bi došli, znaš, da ajde kao ti neki mlađi glumci da dođeš do njih, ne znam, Instagram, ovo, pa ne, postoji. A nekog starijeg kao... A brojeve, možeš ja, bilo kog novinara da nađeš brojeve, okreš čoveka, objas, mail pustiš, objas. Dosta nam je teško. Pažem, to teško, čoveč. Pa ti si novinar, ti to radiš. Ja treba napišem se, jer treba da ga odglumim i treba šaljem mail novinaru da mi šalje broj glumca da ga zovem. Pa dobro, izvinjavam se. Evo, ja ću da vam odradim to, zvaću vam neke ako može. Hoćete. U vaše ime potpisat ću se dole. Radivojević, Milaković. Moj kum, Crnogorac, ja mi jako volim. Kolju, eto to mi. Evo, pomenuo si državni posao, odmah mi pade na pamet pitanje. Kako se čini Boškićeva pesma? Ovaj, pa... Imam sve reči hvale. Jesi to htio da kažeš ono? Ne, ne, ne znam si ispratio ovo što smo mi bili dve epizode pre toga gosti. Kako nisam, čovječ? Pa šta lažeš? Kako lažeš? Tu sekundu pauze. Kako ne pesma? Nisam ispratio. Priznajem, nisam. Da, ona se čira, cijela ekipa je bila zainteresovana, pošto su napravili taj kao reality, znaju da smo mi se kačili već na to. I, i pozvali su nas u goste, bili smo on, ja i Daniel, U dve epizode smo bili, tako nešto, u prvom kraću. To, ne znam kako mi je promaklo. Da, da, to je bilo dve epizode pre pesme. Da, tačno tako je, da se završilo, da, tako nešto. I to je dobar format, znaš, nije da nismo nikad razmišljali da uradimo tako nešto, ali eto vidiš u moru svih ovih pesama, mi više ne znamo ko se zajebao, ko stvarno radi muziku. Da. Ali, bukvalno, apsurd je što isto. I kad ovi kao ozbiljno radi, možda je čak i ova sprnja... Pomerilo se to, znaš, nekad su meni sprnje bolje od kao ili pa da, apsolutno. Ogromno vre tržište, viš ti kažeš za Instagram kao i bloger i ovi youtuber, gledaj ti šta je s muzikom. Svako snima da. Pesmu, svako. Ja bi se probao ti recimo tako nečemu, za IDJ nešto. Pa ne, mi smo nešto pričali smo dva, tri puta isprnje, kao daj u nekom momentu da uradimo nešto tako, sad kao ja, nemam pojma. Mislim, najgore šta ćemo ako uspe? To je on jednom je on pitao, a kaže ljudi šta ćemo ako uspe? Ništa Švica. Pa da, su Švica. Da, ja, da, da, nemam života. Ništa lova, lova. Pa se toga sigurno. Nađite dobrog menadžera i to je to. Ma da, ne možeš ići na ulicu onda. Što? Pa, Otaci će da sprdaju, što? Treba da živi na ulici. Ne, pa, znaš, lako je, nemam pojma. Ako dođeš do tog, ne bi volao da imam taj nivo popularnosti. Jer i ovaj mi nije drag. Tako da ne bih volio da imam taj nivo popularnosti da moram baš sa nešto s obezbeđenjem da idem, a bojim se šta ako uspe ta pesma. Šta ako to dobro prođe, a sad mi je malo i trulo, jer je dosta youtubera sad radi neke pesme. I onda mi je malo, nemam pojma. Meni odmah pada na pamet Bajka Prase. I pa to sam vidio. To je mali nešto vidio da sad baš gori ima neki 600.000 nakupio. On je sad ultra popularan, recimo. Pa dobro. Do. Što ja volim poimence to odmah, znam da je on s tim imao pesmu neku. Nemam ja problem s tim, gledam, ispratili smo mi malo i muđu, gledali smo šta radi. No što je već neki... Šte zvati tako neke youtubere možda? Nismo to nikad nešto planirali, zato što nije isti format, nekako se nismo...
ne znam, imaju svoje neko tržište, pa nije, da. Nismo htjeli da ulazimo u taj deo priče, znaš, najlakše je bilo da svi otvorimo sad svoj kanal i igramo igrice. Znaš, kao, mislim da bi stvarno išlo to, ja, znaš, ono, mi bi zaigrao neke stare igrice. Ono to da što ne znamo da igrao. Da. Ono kao. Ovoj... Prince of Persia. Koje su se igrali igrice u tvoje vrlo? Ja bi igrao crviće. Pa, Prince of Persia. Ja bi crviće. Prince of Persia, Warcraft 3. Znaš šta bi igrao crviće i... Starije sam ja. I sećaš sve bom volena. Ona crna ovca što jebe bele ovce, space, samo tak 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 tak, ona prca prca nosa, to je baš dobro. Bez psovke je bila. Vidimo, ono je što skija dole pa ga smeško. I Icy Tower, sve to možda sviramo. Eto, Jeremarov, krenemo, ti si nam prvi gost, ima da igramo s tobom. Nemoj, molim te, ja sam tu uvek gino, ono. Ove, šta sam htio da pitam, da. Ono što dosta onako izazvalo priča, zato što nekako čini mi se da je karakteristično za naš narod i generalno za sve nas da volimo da znamo ko koliko zarađuje, gde je lova, šta, kako, uvek nam je nešto teorija zavere, nekad s pravom, nekad ne. Jeste, i to je ono što su meni ljudi zamerili nakon našeg prošlog intervjua, to što ja nisam pitao za Pink, za taj transfer što je bio i tako da, jako je već sad prošlo toga, ne znam koliko, 2-3 godine koliko ima. Možda manje. Godinu i po dana, ali uglavnom to je onako ostavilo isto neki utisak kao oni su otišli na Pink, jer su se prodali, šta, kako je, za koju lovu i tako dalje. Sad, ajmo polako. Evo, može Mihajlo, pošto Miloš priča malo više posljednje. Kako je došlo uopšte do tog poziva, te ponude i tako, i onda idemo redom, prelaska i... Kako je to uopšte prvi kontakt? Vidim, nije to bio, ljudi su to shvatili kao prelazak sa RTV-a na Pink. Što nije bilo, jer smo mi trebali pređemo s RTV-a na neku drugu televiziju. Možda ti pričao prošli put, ali nije bilo. Nema pojma. S RTV-a smo trebali preći, ne znam kako treba preći na drugu televiziju, Pink je trebao da bude ono projekat sa strane. Znači, live emisija naša na Pinku, zvali dobro. Su nas sa Pinka, mislim, nema neke velike kontroverze, zvali su nas. Hvala ljudi ko su zovu rekli, ali možete... Je li zvao direktor i vlasnik Pinka ili neka sekretarica? Sekretarica je zvala. Dobro. I prosto otišli smo tamo, rečeno nam je možete bukvalno za 5 dana da smislite i napravite emisiju. Da, imali smo 5 dana da napravimo. Što se ne zna, mi nismo nigde ni izlazili u javnost tim, da ne zvuči kao je peremo se. Mi smo to uradili i nemamo, mislim da niko od nas tu nema neko kajanje, jedino kajanje što je ispalo tako. Ček, nemoj da brzaš. Sad pitamo Miloš. Znači, pozvao vas je Željko Mitrović, rekao, a ovdje Željko Mitrović, vlasnik Pinka, hoću... A nije bilo tako kabinet. Dobro, kabinet direktora kabinet, dobro. Kabinetni poziv. Dobro, ja karikiram malo, nije bitno. Uglavnom, poziva vas Željko Mitrović i kako se zove, javio se i kaže, ima neko, se dolazite na sastanak i šta vam on kaže? Ništa ljudi, bukvalno, kogod je... Kako ništa, kaže... Ali možete za 5 dana da spremite emisiju koja će trajati 3 sata late night show koji ide live i dolaze gosti. Da li možete ali da bukvalno, Željko Mitrović je takav lik, brate, znaš, nije ono... Ne poznajem čovjeka, ajde malo opiši ga. Znači, pa da se ne ulazi da opisujem čovjeka, on je bukvalno taj ono... Utisak svoj imaš. Pa evo, to je bukvalno to. Koliko brzo? Koliko vas je tu, šta kao 4-5, jer možete nešto 2-3 sata tu da izvučete live-a, to će biti gledano, mi ćemo to da spremimo sve da bude top, renovira se studio, jer imate vi koliko to dođe, to je, sad ću vidjeti, može, ne može, to je to. Bukvalno, tako mi smo ono razmislili 10-15 minuta, bili smo u fazonu kao ovajka uradimo, koga jebe, razumeš. I s tim što je veliki faktor što je dnevnjak trebao da krene u tom momentu negdje drugde, onda bi ovo ljudi posmatrali kao veliku šprnju. I ono što je najključnije, mi smo zaista iznenađeni koliko je to loše ispalo. I čak sad nam je negde i obrnulo krug koliko je to loše. Da. Bio je tu cilj da to bude trash. A čekaj, šta je loše tu bilo toliko? Ja kako se sjećam, gledao sam, čini mi se ono sa Đanijem i još jednu. Koliko ste imali vi valjda? Tri. Dve sam, ja mislim, pogledao. Problem je što trebalo da izgleda potpuno drugačije. Mi smo tu... Ne možeš da imaš 3 sata live-a, niko ne može da bude zanimljiv 3 sata. Nama je bila inspiracija Erik Andre Show, koji traje 11 minuta i koji se snima unapred. Da smo mi hteli da izvučemo tako nešto, zato što smo debili, smo hteli da izvučemo tako nešto na nivou 3 sata sa domaćim zvezdama koje su sujetne, ipak dosta drugčije i sujetne i sve. Hteli smo da mada okej, okay, šta vrate, Goga Sekulić i Boban Rajović, da. Ja mislim da će za jedno 10 godina to da bude onako neka emisija koja je onako obeležila jedan deo nečega. Neke polukomedije tužne u Srbiji. Nama je jako zabavno što smo bili deo toga. Da. Nije sad jako zabavno, tad nam je bilo katastrofa jer smo shvatili koliko je loše. Sad mislimo jako zabavno. Nismo imali... Čekaj, zar niste mogli menjati, znači završena je jedna? Nema, imaš 4 dana imaš da spremiš drugo. Drugo, brate, ti dalje treba da izvučeš 3 sata live-a.
Ja ti kažem, ne može niko, ono, bukvalno buksovci fazom mogu da budu 3 sata zanimljivi. Pa dobro, niko ih nije gledao 3 sata, pa ne znam. Ali okej, okay, ali mogu da pretpostavim. Ali imaju taj kapacitet. Ja mislim da ne postoji čovjek, brate, ovdje koji može da bude 3 sata zanimljivo live non stop. A mi smo valjda mislili da možemo i bio nam je gaz, dobio si svoj show kao na Pinku. Mislim, gde god dobio si svoj show na velikoj televiziji. A jeste imali, s obzirom, ajde, Miloš reče 15 minuta ste razmišljali, verovatno finansijski moment presudio. Ali samo 15 minuta smo dobro, bili. Finansijski moment verujem da je bio ključan, to da se ne lažemo. Pa kako ne? Što je logično i razumljivo. Ali da li ste imali ono negde, sad ne znam, ostatak ekipe kako razmišlja šta vi kad cenete, kad ste pričali ono koji ste imali, pa te ćemo možda na Pinku, kako opet, nisam, on je pa pripada nekom. Je stvarno svašta prošlo kroz glavu, brate, znaš, stvarno ne možemo reći da smo kao seli i na keca odmah rekli da. Znaš, bilo je tu svega kao šta ćemo ako uspe, a šta ćemo ako bude, znaš, šta bi da uspelo? Da, možda bi to bilo još gore. Na šta bi ne uspelo? Onda se uspinješ na Pinku, što, znaš, je ono... Jer mi nemamo kao sad taj neki moralni problem, da smo radili zabavnu emisiju na Pinku. Jer niko ti nije rekao, ej, pričaj ovo, ej, moraš ovog da hvališ, to stvarno, moramo da kažem, mora ovako. Ali znaš sam šta ne smeš, šta smeš, realno. A ne smeš ti na RTV-u. Realno. Pa da. Pa ne smiješ faktički nigde faktički. Da, ovdje ne smiješ da opsujem ti, čovjek. A opsuo si 10 puta. Ako ćeš da imaš to ograničenje, kao neću negde gde mi ne daju da pričam šta hoću, nećeš nigde. Ti nećeš moći nigde da radiš bilo kakvu emisiju. Okej, okay, možda nemam pojem, bukvalno, da. Evo ovako yes, možda možeš. Yes. Ali to je to, znači ako radiš bilo kakvu emisiju našeg tipa, ne možeš na televiziji u bilo gde da ti pričaš šta hoćeš, to toga nije. Ja mislim da tu jedini problem bilo trajanje. To da je trajalo pola sata, to bi bilo bi ono... Ali dobro, ali velika je razlika između pola... On zna što je... Kažem, mislim, oni znaju što su tražili 2-3 sata. Kažem ti, prosto ima sve, znaš... Kako i kako je, desilo. Kako je... Dobro, bila je prva, druga, treća epizoda. Niste ni vi bili zadovoljni, nije bilo rukovodstvo televizije zadovoljno. I kako je došlo do razlaza? Tiho i nečujno. Kako? To je isto. Ovo, pa ne znam, kao ono kad imaš loš seks sa devojkom i više niko nikad nikog ne nazove. Znaš, to je kao, ajde bolje da ostavimo ovo, kao... A čekaj, dobro... Ajde da ne pričamo ali ponosni smo što smo mi uspjeli Pinku yes. Da se zgadimo. Jes, pa pored ono, svega pored što je bilo na Pinku. Pored zmaja od šipova, yes. pored ovih, mi smo uspjeli da nas Pink ne nije zmaj na Pinku, ali... Macarski. Znaš, bilo nam je tato prvi 2-3 dana, ono... Čekaj, kako nečujno, ne... Ono, ne... Ništa nikad. E, ste vi radili emisiju za emisiju, ono, da, kao da, niste da, imali ugovor, na primjer, na... Dogovorili smo se, nemo 4. A uradili smo 3. To možda dovoljno govori. Da. Tako da, eto. Pa jesmo zvali, pitali, alo, imamo mi još jednu. Ta... Nije da nismo zvali, ali smo skontali da posle 2 zvonjenja niko se više nikad neće. A to smo zvali kao, ajde da vidimo čisto da, naš, kao ljudi... Da nije poznajilo neko pa. Da kažemo, eto, ljudi, bilo je što je ne bude da smo pobedili, znaš. Da. To je bilo kao već kad ginemo, onda ginemo kako valja. A kakva je bila gledanost? To ne znamo. Nikad to nismo saznali. Znači, imali smo neke ono kao oprečne informacije. Da. Za prvo smo prvo čuli da je bila jako dobra, pa smo čuli da je bila jako loša. Da, a onda smo za drugu čuli da je pokidala i za treću i onda smo još nikad nismo čuli. Da. Sad, znaš, kome tu verovati? Ovaj, bilo a nema kako... način to ni da proverim. Pa kako se? Mislim, sad kad je bilo baš dobro. Ok. Treba sad da nazovemo kaj, molim, kažete nam. Aj, recite nam jednom, da već. Da radimo u svojoj režiji nešto na Balkan Info. Pa možda to ćemo zadovoljiti, koliko vi nama. Koliko vi nama. Dobro. Ali dobro, a da li ste razmišljali, da li ste imali možda ovu fazu razmišljanja kad sedite, pričate o tome, o tom periodu, pa možda su oni nas pozvali tu na Pink, pa nas onda možda nas malo kompromituju ili nešto tako da nam nabace taj pečat. I da... Nijedno nije bilo ni toga. A pa mi smo paranoični ljudi. Pa dobro, paranoični. Svi smo takvi, ono negde, razumeš, većina Srbije realno veruje sve teorije zavere. Imaš neke informacije koje mi nemamo, kažem. Nemamo potvrdu, ali smo paranoični ljudi. Pa a jeste razmišljali tako, znaš, ispucali su nam šansu, jer tad to nam je ono prvo, to treba da bude, znaš, ono. Jesmo, ali nisu znali koliko smo uporni. Ako je to tačno, nisu znali da se mi dižemo iz mrtvih 5 puta, svaki put sve lošije. Ali se dižemo. Znaš, ono, imali su mi taj bogarat kao, eto, možda je neko došao i rekao kao, daj ovima ono što ne mogu, sigurno. To je 3 sata live-a i da imamo šta će. E, pa to, pa ne. Da nemamo obraza. Mislim da smo prevazišli sva očekivanja. Ako je neko teo to da uradi, bukvalno nije verovao da će mislim tako dobro da neko rekao, okej, okay, pustite ih. E, nemoj četvrtu, je, dosta je bilo. Jel ovo njima bi naštetili s četvrtom, ono, pada gledanost, ne gleda se Pink više. Nemam pojma, ono, nismo bili na Happy nikad. Nismo nikad bili na Happy. Da će bo. Da,
Gospodin Peconi. Ako želi da... Jel vas zvao? Ako četiri epizode, tri ćemo odraditi. Nije problem. Znači, a nije, jeste pokušavali na nekim novim televizijama možda ovim koje su se pojavile, koje su kao... možda su ta vrata blindirana, ne znam. Ovaj, nismo, stvarno nismo, pogotovo ne takav ono, format, nismo nigde ni nudili, ni... Ne. Imamo lep portfolio. Da. Ne, stvarno ovo što radimo, koncept dnevnjaka se pokazao kao nešto što stvarno ide i treba da ide dokle god može da ide i dokle god je nama to okej da ide. Nećemo ga siliti ako u jednom momentu vidimo da ono, prosto nama ne ide. Znaš, radit ćemo ga dokle god bude ono, dobro, nama cool. Dobro. Pratili ste svjetsko prvenstvo, je li tako? Pa, Mihajlo? Jesmo, da. Pa da, ja sam ono sad tek naučio koliko igrača ima na terenu. Ti ja samo pratim, pratio sam malo američki futbol, ranije pratim basket, ali najviše volim, to smo pričali neki dan, najviše volim finale i penale. To najviše volim da gledam i to mi onako... Čekaj, jesi ti onaj tip koji prati fazon finale, ono Đoković kad igra Wimbledonu, svetsko prvenstvo... Jako dugo igraju taj tenis. 7 sati taj. Znači ono neki dan sam čuo da su prekinuli jer u Englesku, gde se igra to? Pa u Londonu. Pa nemam pojma, pre ne gledam uopšte to. Igra se ovde u Boču. Pa ne gledam uopšte, ali drago mi je kad čovjek pobedi i onda i još mi je smešnika i da ga pljuju, da nije Srbin više, jer je, možeš misliti, promašu nekad u lopticu. Pa čekaj, jer ti vičeš Nole, Srbi ne. Pa ne vičem ništa, ja pogledam, čujem se s nekim ko to gleda, šta je bilo, šta je uradio, Nolo pobjedilo i to je meni dosta. Tenis kao sport je sulup, zato što on igra s Nadalom 52. put. Mislim, ko to više, koga više briga? Pa igra i Real i Barca 50.000 put, 100 put. Pa dobro, nisu igrali 50. A nisu isti igrači. Jeremić, je li šta je problem sa sportom? Znači, vi sad krećete da pričate nešto što je potpuno nebitno za sve ovo. Da li sad Real i... ali vidi i Real i Barca. Znači, igraju revanš super kupa. Ko bre gleda više, razumeš? Koga briga? Ja sam mislio da ti gledaš u njegu. Ne, može, znači, sve neko, drži. Ali stvarno gubi draže, kao kad gledaš Engleza, nema pojma, on ćete čas igrati dva put godišnje. Pa kao, wow, naš igra. Ali Barca stvarno igraju 7 puta godišnje. Pa zato znam. Bukvalno nije više zanimljivo da gledam. Đoković i Nadal više ne znam. Pa Đoković nije igrao čovječe 2 godine, bio je u zapečku. A meni je problem što to traje, sad se vrati. Traje. Na traje 2 dana prekidaju noću da se rastave, sutra nijedan sport nema, bukvalno. Pa čekaj, za koga ne vete, za Đokovića ili Nadala? Ma je, pa uopšte nije bitno, ko će. Dobro, svjetsko prvenstvo jeste pratili, spremio sam neka pitanja za svjetsko prvenstvo. Jesi pratio ti, jesi mi? Jesam zbog posla. Kako ovo zvuči, zbog posla. Kao da radim u FIFA. Pa kao da si neki sportski novinar, komentator. Dobro, za koga si navijao na svjetsko prvenstvo? U Rusiji, to je u Rusiji da, bilo. Da, sad ću ti reći, ja jako volim fudbalera Robena, koji već ne igra neki 20 godina, to mi one, koliko ne igra? Ne igra. Nego Holanđanin, ono, nisu... Ajmo iz početka. Užiće me neka organizacija za sport, koliko ne znam. Dezinformacije. Navio sam naravno da mi prođemo, ali mi je jasno bilo da nećemo proći, da se ne lažemo. I to su svi ljudi koji prate oko mene. Čekaj, nisi vjerovao da ćemo Brazil dobiti i izbaciti Brazil i proći? Nisi vjerovao to? Ja imam neki, znaš ono... Pa jesi li ti patriota uopšte? Pričali smo o tome i ja sam nekako bio baš u gasu ćemo ih dobiti. Stvarno? Zato što niko ne veruje. Ne, ali ozbiljno, zato što niko ne veruje, meni bude kao, pa brate, ono, evo, sad ću... Ukoliko najiskrivnija nije logika. Znam, ali to opet... Jer niko ne veruje. Niko ne veruje, pa ću sad... Eto, ja sam potero kontru i ja uspeo sam. Dobro, nije jedini, bi predsednik, mislim, naš da je verovao, kad niko nije veruo. Mihajlo, za koga si ti navijao? Pored Srbije, naravno, ovo... Čekaj, pored Srbije, za koga si navijao? Meni je ona Belgija bila cool. Belgija, dobro. Majke, Belgija mi je bilo kao, to sam, jel Robben iz Belgije? Nije, Holandija zna, majke, ovo sam znao, samo sam malo prvo da bude. Ja uvijek navijem za te male kretenske ekipe, koje, tipa Maroko, Iran, jer mi je zanimljivo, zašto... Zato si mali čovjek. Zato što... Ti si ličnost malo. Dobro, za Maroko i Iran, da. Pa, zato što, nemam pojma, vidim tu, znaš, vidim neke nove igrače koje ranije nisam vidio, pa vidim, znaš, ono, neki... Koga si vidio u Iranu, bra? Neki liku igra za Al-Ahli, ono, prvi put ga vidim zna s loptom, ali nema ga nigde, jer verovatno, ono, pušta neku tjedne Malbora, razumeš, i nema ga nigde. Ali uzima lovu, Al-Ahli. Jer ti, pa dobro, uzima lovu, ali ga ne vidiš nigde i zanimljivo bi da gledam, znaš, priču tih igrača, zanimljivo bi da gledam taj igrač koga nisam vidio kako igra, ono. Meni su golmani, Sarajevo. Baš mi briga, ha? Ja volim golmani, Sarajevo. Dobro, aj, ne pričam, bukvalno. Irana golmani, Irana. Znaš, neću sada gledam Špance, gledam ih, razumiješ, gledam ih svaki vikend, plus što sve te
te, naš, velike ekipe dođu tu pa se nešto štekaju, pa kao nešto veliki im je ulog, pa nemam pojma šta, Nemci da gledam, Nemce, baš mi briga. Nego ovako te male ekipe, oni znači pogledam, ti si Tunis, Iran, Maroko, outsideri, ovi, Panama. Da, dobro, pa aj, Panama baš ne. Pa i Srbija, dobro. Eto, da sam znao da igra Panama za Njubin, da. Ako, stvarno, od ovih, od tih kao većih ekipa, kao Belgija, nemam pojma. Mislim, nisam navijao ni za koga, nego kao... A dobro, boli da pomoći. Navijam za dobar futbal, ali stvar. Koliko ja, dobro. A stvarno je tako. Dobro, vidim. Nišave po faci zastavu. Nijedan, nijedan niste rekli Hrvatska. Dobro, idemo dalje, sljedeće pitanje. Ovdje kaže, Miloše, prokomentariši plasman srpske reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Plasman... ili ne plasman. Srbije, ovaj, pa šta znam, to je nešto stvarno što je bilo očekivano. Očekivano. Da to sve ono što sam čuo od drugih ljudi, to je kao to. To smo očekivali. Malo mi je bilo, znaš, kad da, čekaj, bila je euforija, nije. To hoću da kažem. Proćemo grupe, dali onaj Kostariku. Gol kad je krenulo, znaš, to bili smo svi, jer brate, mi slavimo taj jedan gol, znaš, to se treslo sve oko nas. Znaš, i onda se desi tako, ona šut karta. Na. Ja mislim da mi uvijek gubimo na gluposti u svakom sportu. Mislim da, znaš, dosta puta se desilo, ne znam, ono, izgubimo na najgoru glupost. I onda mi bude tako krivo što kad gubimo, ne izgubimo kako valja, nego na najveću glupost. Ali dobro, Brazil, eto, možemo reći. Tu smo nije, kako valja. Švajcarska jeste i prošla Švedsko isto, ono, one ruke u kaznenom i to. Ima to, ima to. Čak čovjek koji ne prati, stvarno ispadamo na ono... Dobro, ali kako, kako, ti misliš da to, a, dobro, da li, a, da li ti, Mihajlo, s obzirom da malo pomnije pratiš od Miloša, kakav je tvoj osvrt na ovo? Kriv je savez, Krstajić nije bio trener nikoga, došao je tek tako, Muslin smenjen, odve reprezentaciju na svjetsko prvenstvo, Sergej Milinković-Savić, milioni, Kežman i ostale. Verovatno si ispratio sve to kroz medije. Prva stvar što mi stvarno nemamo dovoljno dobru ekipu. Mislim, Švajcarska ima bolju ekipu, tako da tu već u startu, ono, mi imamo nerealno očekivanje, imamo 2-3 igrača koji igraju ono, na nekom vrhunskom nivou, ostalo je to negde nešto kao okej. Okay. Mislim, za, kao za zemlju od 7 miliona, cool je. Ali ne možda očekuješ ne znam šta, e sad to da svakako da ti smenjuješ trenera koji te odveo na svetsko je van svake pameti, šta god, bukvalno šta god da je uradio, okej, okay, sad da je napravio neki skandal, nešto, ali ako je stvarno razlog to što nije zvao ovog ili onog ili što se pokačio s nekim u savezu, to je van pameti, ali mislim da ni s njim ne bi bilo ništa drugčije. Misliš da ni Musli ne bi mogao da recimo sačuva 1-1 sa Švajcarcima, pa... Pa mislim, čuvaš jedan s Švajcarcima. Pa bolje nego da izgubiš 2-1 sa Švajcarcima. Bolje, ali ono, znaš, igraš svjetsko prvenstvo, daj, evo te igraj, ono, pobedi, ono, nekog. Razumiješ. Igraj i pobedi. Pa mislim, sa Švajcarcima, aj sad nije, znaš, igraš s Brazilom pa se malo povučeš, pa nešto, se nešto pobiješ i to. A sa Švajcarcima da igraš da pobediš pa, i okej. Okay. Treba bre stolicu u leđa kog Krstić. To je prava igra. Košarka. Pa to je prava igra. Čekaj, Miloše, nas pokro sudija ono brik što pričaju onaj Nemac, ne znam da si ispratio, za Mitrovića, pa po baranju u kaznenu. Pa to je evidentno bilo pa, krađa. To sam dakle, jeste. Gledali smo usporen snimak, sam da je iskido, razumeš, u... To ono da, ali zar nije taj VAR odradio posao? Pa šta misliš o tom VAR-u? To VAR? Pa meni su cool sve te tehnologije koje nešto bolje odrede nego čovjek. Ovaj, jer, brate, naš, ono, i taj challenge u tenisu, ono, vidiš da to ono, stvarno prikaže. Razumiješ? Opa, pa pratiš. A ne, mislim, ja baš, ne znam, ja sam koliko zarađuje neko igra, da li u Bayernu, da li ovamo, da li to nemam pojma. Ali, znaš, ono, naravno da ispratim šta god mogu da, znaš, ne mogu baš biti totalno, ne, ali mogu ipak biti. Ovaj, pa da, pokrali su nas, mislim, to ono, i svi kažu, a i vidi se ljudi na snimku, ono, baš ga vuče, ono, to ono, dvojica. Da, da, dvojica, kad su. Ali meni to sve, znaš, malo i te provokacije što su bile i sve to, to je baš onako jadnički potez. Čiji jadnički? Pa, od, njihove, od Banaca? Pa, da. U švajcarskoj reprezentaciji. Tako je, da. Znaš ti neki sitni jadnički potezi na tom nivou, tako se ponašati, meni je to... Gotovo što druži igraš za Švajcarsku. Da. Kao, ono, ajde sad, znaš... Ne znam što mora ajde, svuda da uđe taj turbo seljakluk u svakom polu, ono... Ma ne, nego, brate, ono... igraju ono za Albaniju, igraju za Kosovo, igraju, znaš... Dobro nemoj, kao, ti si sad veliki, nemam pojma šta, igraš za Švajcarsku, kraj priče. Ali, recimo, Lig Schneider koji je kapitan ili desni bek, Švajcarac, mislim, Švajcarac. Dobro. Zaista Švajcarac. Ovo, on je također pokazao orla kao u znak podrške, ne znam, Šaćiriju i kom, koji još dobro, pokazao čak... Dobro, znaš to liči sad, znaš, ono kao ovaj će ovo, pa će cirkus bez potrebe. Bez ikakve potrebe, bez ikakve za drugu reprezentaciju. A jel vi mislite da je to, na primjer, postoje ljudi koji su to objašnjavali, ok, najveći deo je ono, osudio to kod nas i tako dalje, burno reagovao, ali ima jedan deo ljudi koji kaže, pa to je isto kao kad mi dignemo tri prsta. Pa
Ne, pojma, brate. A ne znam sad koliko je jaka simbolika. To kao i ono što su ovi pevali Thompsonove pesme. Ba to, ali to je Maja Mali. Znam, ali sve to meni, ono, bez potrebe, ljudi, igra se fudbal. Sad kao ti si pobedio i sad unosiš ono, sve što se desilo pre toliko godina, daj kao sve da ispliva, daj da se još više mrzi, daj da se... Čekaj, da li se sme navijati za Hrvate ako si Srbin i zašto ne? Pa, ja, pošto ne pratim to, meni je apsolutno svejedno da li da su pobedili sad Hrvati ili nisu. Onaj ko je ortodoksni Srbin, nacionalista, sve, on sigurno ne navija za Hrvatsku. Ja to razumem, ali isto tako razumem lika kojem je cool da Hrvatska pobedi i nas i u finalu. Razumem to. Meni to ništa. Dobro, nas baš. Ne bi voleo baš da nas prasam na guze 3-4-0, to je baš onako, ali... Ali 2-1 da nas dobiju. Ali ovaj, ne, znaš se kao, opet nije to, kao, jer si u realitiju, ti si, ne znam, najveći, ono, ili šta smo ono pričali pred nama, ne možete... Mihajlo, jel imaš ti neki, ovaj, drugi odgovor, recimo, kad je to pitanje Hrvatska, to se dosta... Pitanje Hrvata. Pitanje Hrvata u tom sportskom smislu, evo, oni su ljudi zaista napravili ogroman uspeh, drugi na svetu, nadmašili uspeh iz 98. u Francuskoj, kad su igrali, ovaj, dobar deo javnosti ovde, te neke građanske, urbane, koja je to malo modernija i tako dalje, je dalo podršku Hrvatima, između ostalih i Đoković. Da. Ovaj, dok s druge strane, opet jedna druga strana je to osudila, odmah Thompson, Jasenovac i ostale stvari. Meni je to investiranje u tako nepotrebne stvari, ono, potpuno mi svejedno će biti Hrvatska ili Francuska. Ali potpuno svejedno i okej mi je, nek navija ko za koga hoće, u tom smislu da mi je okej. Ali da sad ja razmišljam, hoću voditi Hrvati ili Francuzi, ono sutra, ono za 5 dana se više nikoga ovde neće biti briga, ono, i niko se neće sećati, i opet si sutra na istom poslu, radiš iste stvari, dođeš kući, opet sve isto, sad da se ti brineš da će dobiti Hrvatska ili Francuska, nenormalno je previše se brinuti da li će Srbija dobiti, i to nije normalno, i to je izraz sve neke patologije. A da se ti baš brineš da li će pobediti Hrvatska ili još gore, ono, još neke nevezanije, ono, kada igra, ne znam, Francuska, Belgija, da se ti sad tu investiraš pa navijaš za neku. Ne znam, a da li je futbal zaista, kao što reče Miloš ili ti malo pre, ovaj, samo sport, ljudi igrajte futbal, ono, ili je futbal zaista neki, da kažemo, i neka vrsta produžene politike, u smislu moći zemlje, jednog ceremonije nacionalizma, šalovi, zastave, himne, gineš za zemlju, da je to više stvar... Gde gineš, gledaš, pa... utiraš loptu proga, oni... Ali dobro, ali pazi, bili su sad, recimo, i Putin, Macron, bila je predsjednica Hrvatske, pa uloži, dolaze pa na zakraljevi priče... Pa ne, ali, a da li je to malo i onako, kako ja kažem, kredibilitet zemlje, odnosno ne kredibilitet, nego onako meka moć. Pa dobro, čuo se za Hrvatsku, znaš, posle ovo. A čuo i šta? Pa mislim, ništa, neće dobiti neke silne pare. Možda će doći turisti sad na more. Pa to će svakako. Može, da, svakako, ko ide i voli, zna gde, razumeš, mislim, nije sve. Nešto je, nešto posle Despacita, fazon, u Puerto Rico je došlo 5 puta više turista. Pa to je isto, ta neka priča suda. Ali to je to leto, to se više niko ne seća posle toga. Imaš politika u futbalu, ali iza. Pa kako se ne seća, evo, Pante dalje 98, kad su bili treći. Pante to je bilo dači koji se seća, ne zove. To Pante većina. Ima tema nekih pametnijih od toga. Ima, sad ćemo ja brzo. Znaš, na koji način to menja svet, bukvalno nikako. Pa dobro, dobro. I to ti je negde zamajavanje mase. Kako ne? Pa dobro, sve je onda sem... Pa jeste. Sem revolucije za majavanje. Pa dobro, i to kad se završi onda je opet za majavanje, da se to smo videli. To misliš na 5. oktobar, šta? Pa sve misliš, to se nikad dešava. Čekaj, onda s Mihajlom samo pretresujemo pitanje svjetskog prvenstva. Ko je, pa tvoj mišljenje, najbolji igrač svjetskog prvenstva? Modrić je proglašen, dosta slažeš tu, imaš neku ocenu. Pa nemam pojma, prvo ti kažem, nisam ispratio dovoljno. Znači nisi ti u suštini, da preskočim. Gledao sam, ali nisam neki igrače gledao dovoljno, nemam pojma. Koja je reprezentacija razočarala, aj brzo onda, pošto vidim, nije vam interesantno. Koja je reprezentacija razočarala? A radite tamo klipove, jo. A niste ni gledao? Napravimo najbolje od onog što imam. Joj, koji ste političar. Kao da sam si ja investirao da je volim, a da me razočarala, ili kao da je kvalitetom razočarala? Kako god želiš, evo biri. Pa ono, kvalitetom je bilo Nemci najviše, ono, pošto kao uvek. Nemce kontaš, kakvi god da su, sad su i bili dobri. Ovaj, da će daleko, a da sam se ja nešto sad razočarao, da sam očekivao više...
Nemam pojma, meni žao ti neki Holanđani, Italijani, Čilanci, njih mi je žao što nisu, znaš, jer mislim da, je, da bi svetsko bilo nekako zanimljivije, ovako baš neki, tako ekipa, tako ta Panama, koliko bi bilo bolje, mislim, ajde čak i Ameri, ono, šta god mislio kao, da. Cool ekipu uvek, ne znam, Lostotero, da je bio Chile, da nisu bile te, ono, slažem se, da. Švajcarske gluposti, nego, znaš, da ste došli Holandija, Italija i to, toga mi je žao, to me razočaralo što nije bilo, sad od ovih na prvenstvu, nemam pojma. Dobro, šta misliš o prilasku Ronaldo u Juventus? Čoče, ti nosiš one dresove, sve, ja mislim on zna klubove, fudbal, prati. Znao sve što zna, smorio što je matur. Znam, nego, ne morio se, smorio se. Pa šta da mislim, ne kao šta mislim o prilasku Ronaldo, pa neka mu. Ti si za Mesija bio u onom mokutu. Ne znam šta treba da mislim o tome. Ja sam to ispratio, to je nešto što se za mene desilo, a nemam nikakav emotivni odnos prema tome. Sećam se ja. Nemam nikakav stav prema tome, šta se sećaš? Medved kad igrao i što je bilo. Medved. Ja sam puštao kosu kao taj. Medved. Ja se sećam, to je stara dana, ko to ne zna. Znači, pa evo ga više, sad, Ronaldo na medvedevim putem. Ne investiram se više u to, pratim, gledam, ali bez ikakve emocije. Prešao je za 100 miliona, dobro, da, to je prejeftino. S obzirom na to koliko su plaćeni neki likovi prošle godine, to je premalo. S druge strane... Ima 33 godine, nemoj tako. A igrat će još... Koliko ima godina? 33, igrat će još 7, zašto izgleda kao da ima 22. Ja s 33 neću moći noge da pomerim. No, sad izgledaš kod imaš 55. A ne da hodim loptu za 100 miliona, brate. Možda budem spavao na dnu bazena u realitiju s 33 godine. Seti plakat ćeš. Pa u nešto ti mene sećate. Ja ću šaljem poruke tamo za tebe. Milakoviću izdrži. Ovaj, dobro, šta smo rekli za Ronaldo? Znači, prešao, njegova stvara. Prešao, nekada. I ovaj, dobro. Ko, aj, ovo šta ovo više da pitam, nema smisla, izgubila sam pitanje. Pitaj, znam što. Ali evo, ti znam da znam, ali evo tebe pitam iz društvenog jednog ugla, odnosno fenomenološkog. Kako zaista objasniti da se tolike cifre, ti danas nemaš transfer, ajde, dobro, u futbalu uglavnom, ali u drugim sportovima se oni dižu desetine milione, stotina miliona, a s druge strane, jeli, ono, ljudi, neki koji ono, rešavaju živote i tako dalje, nemaju soma evra. Pa suludo, brate. Ja slažem da on treba da ima, jeli, zvezda, jeli, da tu treba bude velika para, ali tolika razlika između, sad ću ja zvučati ja glupo, između kardiohirurga i Ronalda. Nije uopšte glupo, da. Mislim, znaš, neko to gleda ako te, ti ste kardiohirurg, Ronaldo, on je zvezda. Dobro, okej, okay, ali 100 miliona, čega, franaka, funti. Isto je. Prije se sve pare u futbolu su funte, zapravo, to mi je nešto ostalo. Pa često budu funte i jeste. Ja sam uvijek setio mog našeg Ćurčića, ovog što priča kao koliko je funti spizdio, to mi uvijek bilo ono, eto, viš da može i da se propadne lepo od tih miliona. Ne, suludo. Brate, jako se lako objašnjava, to je zašto je isplatilo. To je jedino objašnjava, isplativo je nekom da da 100 miliona, ili, mada sad više nije ni to, ovi šejci se sad samo igraju. Oni se igraju, bukvalno im utisak Abramović da ono nije profitirao. Da ovi, nemam pojma, šejci što drže PSG, da, oni su profitirali, bukvalno se zajebavaju. Eventualno kao nešto brandiraju se, mada nije ni to više, bukvalno se zajebavaju, a ovaj, u neku ruku ti se isplati. I zato se vrte tolike cifre, suludo je vam pamet je, nije normalno, ali se isplati... Velika razlika, znaš, nije to razlika milion dva, to je razlika ono... Tako, čovječe, otišlo je zaista u neki ono, baš ono, bez 100 miliona više nema transfera, 80, 90... Mislim, ajde, to je kao ugovor, a gde su nam sponzorstva, gde je, ne znam... I da, sve šta god ide u sve to, ne mogu da zamislim koji tim ljudi vodi računa samo o tim parama. Dobro je da ih nemamo, mi bi umrli za 3 dana, ali ovaj, da. Sve bi restorane obišao. A da. Đoković samo uzeo 2 miliona na Wimbledonu, valjda koliko. To, 2 milike, a? Pa sam kad pogledaš to ništa mu ne dođe. Da, to ono... Uzajemljivaće se kako je krenuo. Dobro. Evo, pred krajem emisije smo ovaj, u toj poslednjoj fazi, da kažem, emisije. Imam još neka ovako pitanja koja možda mogu biti korisne nekim mladim ljudima ako uspemo da izvučemo neke zaključke. Ovaj, evo, Miloše, da pitam tebe. Kako sad recimo neki srednjoškolac, s obzirom da pretpostavljam da će nas gledati mlađi ljudi, naravno studenti, ljudi ovaj, koji su u srednjoškolskoj dobi, šta treba da radi mladi neki srednjoškolac da bi recimo društvu doprineo, pomogao, bio koristan? Kako mi malo falkan da se ubije. Znaš ono, ne znam, brate. Nemoj to, brate. Ne, kako da doprinese društvu, ali bukvalno ću izgovoriti... Savet naš... neki ono. Pa evo, imali smo sad ovo 2-3 puta u novinama, ovi klinci što su se najeli eksera, pa desilo se šta se desilo. Mislim, znaš kao, nemojte samo to raditi.
Znaš kao, ajde, nemoj toliko daleko to da... To svetlo exita sad koji je prošao. Pa eto i taj exit i sve to, sve je to otišlo, brate, baš, baš daleko. Znaš, ovaj... Žao mi tih klinaca što se toliko upropastiše. Ne kažem ja sad exit je glavni krivac, naravno da ne. Brdo je tu stvari, od porodice, preko škole, preko ekipe, preko... Ali ovo, eto, bar nemojte, ono, se predozirati drogom u 15. godini i otići na tako glup način. To je meni ono nešto, ja imam burazira 2000. godište i ono, uvijek mu to naš, ono, kaže, nemoj biti magarac. Jer, brate, ništa se neće, ono... A je li imaš utisak da se sve više mladih drogira? E, da, da, to sve, više, različite sve više mladih se na ono, gudra i to konstantno i to se vidi... Kogod mi kaže da ne vidi to ili da se pravi taj težak majmun, jer to bukvalno vidi penzioner na ulici, a ne... Znaš, ono, to je nekad bilo, vidiš nekog što ima kosu, pa kaže, on se drogira, da sad se drogira, brate... Ne možeš više ni da ne skontaš ni šta se dešava, ni ko, ni kad, ni gde. Te pustiš bre na splav, razumeš, koliko ima 8 puta više eksera u krvi nego što je... Ovaj, nego što je kao... Društveno što može prihvatljivo. Ne, nego što može da izdrži, da... Ovaj, jako, izuzetno mrzim klince koji pijani brzo voze. Njih bi tuko, kao konje bi ih tuko. Znači, stvarno bi ih... Da imam neku moć, znači, kad te zaustavi, nemaš dozvolu, pogotovo. To sad vidim da sve ginu deca koje nemaju dozvolu uopšte. Ovo, ne, izveo bih ih iz kola i prebio bih ga tako da ne može da šeta 3 mjeseca. Zato što je to je bezobrazno. Pa šta, ko to rešava? I to rešava kuća, vaspitanje... To treba da ide... Država, škola, ne znam. To treba da ide, brate, sa svih strana. Ali ne agresivno sa svih strana, jer se zna kako to kod Srba završi, tako što stera inat, pa sam da vozite 240 ono, po mraku ili neosvetljeno ili šta god. Ali, ovaj, jako mi je žao klinaca koji na tako glup način odu, zato što imam osjećaj da su ispali, znaš ono, nezreli, jer evo ti to kao, čitao sam tamo one članke kao, terali ga da proba, on nije muško, ovo. Mislim, to se vuče i od naših vremena i od starijih i znaš, počevši od jedne rakice kao aj popi, nisi muško, ako ne, ali sad je to otišlo, vrate, znaš, u ono suludo, evo, previše dostupno sve. Na ulazu u svaki splav ti možda uzmeš gudru, možda uzmeš gudru u naselju, možda uzmeš gudru ispred škole, te god hoćeš možda uzmeš. Znaš, no, čekamo to kad ćemo ući online da se... Naruči, da se naruči online. Da se licitira i da se... Bitcoinima da se... da, Bitcoinima. Ovaj... Toga mi najžalije, jer mislim da... A šta je tebi naš... problem? Je li tebi problem marihuana ili je problem ove jače sintetičke droge, kako se to kaže, ako je to pravilo? Pa vidi, ja ne koristim ništa od toga, iskreno, zaista. Znači, ja volim da pijem, volim da popijem. I da pojedeš. I da pojedeš, to nije, daj, to da mi se ostavaš u... Nemoj, ne odvajaj, ja. Da. Mada. Mada, dobro. Ovaj, izvini, gde smo stali? Da pojedeš, pa ne. Pa ja si mi spomenuo, pa sam lukao. Izvini. Dakle, da li tebi smeta marihuana i sve ostalo, ili marihuanu isključuješ iz toga kao laku drogu? Ne mogu tu da se deklarišem u tom smislu, jer činjenica je da nešto ona može da ti pomogne, ali ne u medicinske svrhe, nego marihuanu korišćeno kao, kako se to kaže, za zabavu. Ja imam stav da onog momenta kad se to legalizuje, da će to bude totalno da ja svima i da više neće biti nekih problema i da se neće dešavati stvari koje... Pa jesi za legalizaciju? Da, što da ne. Mislim, ako ono... Pa sigurno. Pa, brate, da, zato što ovo očigledno ne donosi ništa. Imamo ono ludilo na ulicama, imamo sve i ono što najgore, hapse se klinci sa ono pola grama, puštaju se tone i tone i kile. Mene to više nervira od svega. Kao i ono zaustavljanje kad interventna pretresa, aj pretresi ono Mercedes G klasu, nikad nisam vidio u životu, nek startuju ljude sa ono grande puntom, izuvaju ih iz patika i... Ne volim taj naš kao selektivno primjenjivanje zakona, gde god sam... Dobro, to je sad drugi problem, ali mislim... Ali ima ga i tu, znaš sam ono, ti hapsiš, brate, ono klinca, ne hapsiš neko komu je to sve dao. Razumeš, znaš, glupo je. A da li će taj klinac, recimo, koji sada diluje, pričamo hipotetički, diluje, prodaje ovaj marihuanu, sutra kad se ona legalizuje, da prodaje speed, koji neće biti legalizovan, zato što će opet imati tu veću zaradu nego kad je legalizovan. Ne poznajem tržište, ovaj, nisam za to, sigurno. Za to. Pa absolutno sigurno. Ja stvarno kažem, nisam za to niti konzumiram. Ti ne pratiš ni svetsko, ni ove droge. Jedino što mogu kažem da mi žao tih klinaca, mislim da, ono, da su bili još da mogu da vide šta se dešava nakon toga, znaš, nekako bi, neka kampanja kad bi mogla da se uradi tog tipa, da konačno klinci kapiraju da ništa, nema ekipe, nema, svi će se razići jednom i to je to, znaš, kao nije,
suluda mi je cela ta priča, znači u poslednjih par slučajeva smrti te dece baš je bizarno jebate. Dobro, mislim nije dobro, ali razumem. Mihajlo, kakva je perspektiva nekog mladog obrazovanog čovjeka koji zaista ima neke ono ambicije van onih nekih pličih, hajde da kažem, koji ima zaista želju da napravi od svog života nešto, možda da se obrazuje, da bude normalan jednostavno građanin i da živi normalno, šta treba... Izvini samo, pošto je on glumio to što je glumio Dnevnjaku, možda je ovo pitanje prethodno bilo bolje za njega, bukvalno mislim da bi ti pametnije odgovorio nego ja koji sam ono izbrljavio tu nešto. Pa dozvoli meni da procenim, ja vodim emisiju. Ajde ti proceniš sve, ali šalim se. Kasnio si 25 minuta, dečko, nemoj da procenjuješ. Šalim se, naravno, kad odgovori na ovo pitanje, ili možda se nadovežem. Ti ga nam poslao. Dobro, izvoli Mihajlo. Možeš naravno da se nadovežeš na ovo, svakako, ali... Sad nemoj. Evo, zbunio me čovjek. Mlad obrazovan čovjek koja perspektiva, ista kao mlad neobrazovan čovjek. Bukvalno, malo imaš neku prednost kao sa nekom diplomom, nešto ovo, ono, i malo imaš tu neku prednost što samim tim što si ti imao mogućnost da studiraš, već znači da ti imaš nešto, nekakvu početnu poziciju koja je malo bolja od one najgore. I onda kao imaš nešto, ali i na kraju dana ti ne pravi neku veliku razliku. Na kraju dana je ono, dosta loše. Dobro, možeš sad da ovo za droge i to da se nadovežeš, s obzirom da si ti zaista ima uloge da. I tvoj negde pseudonim je naduvani lik, da. Ono, iz supermarketa. Ili samo naduvani lik. Prvo, apsolutno, da, sve je to droga i sve treba svrstati u neku ruku isti koš i alkohol i sve te druge stvari. To je, apsolutno sve od toga je droga, apsolutno sve od toga može da napravi jako loše stvari. I apsolutno sve od toga se uglavnom koristi kao beg od nečega, vrate, što živiš svaki dan. Kao nekakvo, ono, utočište od svih sranja. I s te strane, nije bitno da li je nešto legalizovano ili ne. To kao, nije mi to uopšte, nije mi to primarna stvar da li će nešto da se legalizuje. Primarno je da ti napraviš ljudima tako da ne moraju da se drogiraju da piju, da bi, ono, pobegli od te neke svakodnevnice koje nije ni za što. Onda kad to napraviš, te droge mogu da imaju, ono, imali ste Bilanovića ovde, reč o nekim drugim drogama, ali opet, znaš, te droge, okej, ako ih koristiš, da bi stvarno nešto kao upoznao sebe, da bi otvorio sebi neku perspektivu koju nisi video za tako neke stvari, ali realno najveći deo ljudi ne koristi zbog toga. Koristiš zato što te nekako smiruje, zato što te nekako, ili te smiruje ili ti je neki ventil koji ti treba. Čekaj, izvini samo kratka digresa, izvini što te prekidam, a da li stvarno droga možda ti posluži u tom smislu da ti otvori neke vidike, da... Kažem, imali ste čovjeka, vrate, koji je to lepo objasnio, ja apsolutno mislim... Slušali smo njega, okej, nego pitam... Sigurno da, samo, ono, moraš, znaš, mislim da u društvu u kojem živiš jako teško. Zato što je realno ne koristiš zbog toga. Ne koristiš. To možeš da koristiš, ne samo mi kao obrata, nego i ono Norvežani fazon. Nije stvar samo u nekom siromaštvu. Pa kao ti si siromašan, pa nego obrata i neki Norvežani, neki, nemam pojma šta, ono, Holanđani, šta god, koristiš zato što ti je neko utirao u glavu da moraš još, da moraš više. I kad imaš para da moraš više, da moraš oko nečeg da se brineš, da moraš još da napraviš, da moraš da si u stalnoj nekoj trci, u stalnom nekom ludilu. Tenzija, da. U stalnoj nekoj tenziji i onda imaš taj ventil, imaš taj beg, vrate, od svega toga. I to nije nešto što je karakteristično kao za siromašne nacije. Kad se za siromašne nacije jaš gore. Zato što onaj makar zna sutra šta će da jede, kako će platiti račune, ovaj ne zna ni to. Tako da je još 10 puta gore. Dobro, koje je rešenje sad? Okej, to je beg, ali beg u neku slepu ulicu, na kraju ti to postane nešto čega bežiš. Tvoj... Tako je. Jer ti postane deo svakodnevnice. Obrne se. Postane deo svakodnevnice i onda si... A onda nemaš kud. ...uklapa u isto, u celu priču i onda beg postaje zapravo ono što živiš svaki dan. I onda ti ni tu nije prijatno i zato ljudi u nekom momentu... Čak i ljudi koji samo duvaju, počnu da duvaju iz čiste navike, iz čiste, ono, više im ne prija. Više vidiš, brate, da im nije, ono, uopšte im ne prija, niti se smeju, niti im je cool, niti se nešto zabavlja, niti ništa. Nego samo jer su navikli. Jer ti je to krenulo se kao neki beg, a nastavilo se kao, ono, tvoja svakodnevnica. I šta sad, mislim, šta smo sad zaključili? Šta treba, kako raditi, kako raditi?
Meni je ono što se tiče toga da li će da se legalizuje, kažem uopšte, manje bitno pitanje, nabavit će drogu svakako, svi, sve droge ćeš uvek nabaviti. Ti neki klinci što ti pričaš što padaju, što diluju, okej, ako legalizuješ drogu, stvarno sutra oni, mislim, suludo zvuči, ali oni neće imati šta da rade. I onda imaš novi problem. Gde oni... Cela postavka ne valja. Morat će, znaš, morat će nešto... Temelj ne valja. Kapiraš, šta ćeš, ili da ih sve pohapsiš. Mislim, to... Šta će onda napravi? Imaš zatvor koji potpuno ne funkcioniše, napravi to i put gore gde bila. Znači, napravi lika koji izbode u zatvoru jer je nervozan. Pa šta znači, treba sad možda ostaviti, jeli, kao neki ventil to tim nekim generacijama, jednom delu neke generacije? Jako je problem što mi konstantno, gde god se okreneš, ljudi pričaju o posledicama. I mnogo se to pričamo kako ispraviti posledicu. Ne ispravljaš ti posledicu, to je ono najpoznatija stvar nego uzrok. Jer kad postaviš stvari da valjaju, onda ovo samo nekako... Znaš, ono, kad te boli glava, boli te zbog krive kičme. Pa nemoj ono piti lekove za glavu, nego ispravi leđa i, znaš, ono, navikni da hodaš malo, ono, da budeš pravlji. Ovaj, pa će da prestane da boli glava. I to je ono konstantno što, znaš, i po toj deci se ospe takva paljba. Ti ga, ono, stigmatizuješ do kraja. Znaš, imaš ti brdo slučajeva, znaš, i u svom gradu i ome da je neko otišao zbog gluposti na robiju, a vratio se 4 puta gore. Potpuno ne radi, ono, sistem resocijalizacije, ovaj, ništa ti, bre, nije dobro. Znaš, ono, imaš pravosuđe koje je korumpirano do zla boga, neko se izvuče sa zajebanim sranjem, neko, ono, upropasti svoj život zato što je se malo zaigrao. Znaš, ako se već kažnjavaju ljudi, ajde, kažnjavamo ljudi, onda sve kako valja, pa nek svako snosi neku posledicu, ali daj mu onda psihijatra, daj mu neku da mu pomogne. Ti imaš u svakoj zgradi, brate, imaš ono čomana koji se raspada i koji je u velikom paklu. I sve komšije to znaju i svi to znaju i svima je kao, a dobro, kao tu je, u nekom momentu će umreti i kao to je to, čekaj, jebe mu mat, ne može tako baš. Ali eto viš, izgleda može. I izgleda ide do toga. Ti kada pogledaš klinica, ono s terase, šta rade, gde ble, kako se ponašaju, to ti je, brate, ono mikrosvet, ali takvih mikrosvetova imaš u svakom kraju, u svakom gradu, u svakoj državi, pa ono, još smo mi dobri koliko čujem, znaš, kao šta sve postoji negdje. Da, po svetu. Nije za utešiti se, ali ono, znaš. Mihajlović, ti nešto... Pa ono što možeš da uradiš je da, ono, da objasniš klincima kako to funkcioniš, ali ne ono po školi dođe... To je najdosadnije. Dođe lik pa priča, ej, ovo, ne, nego neko ko je, mislim, bilo bi... Iskus. Najjače, pa dođe bivši robijaš, jel te, znaš. Dođe lik koji je to prošao, dođe bivši pajdovan. Dođe pa priča o tome. Vi ste imali ovde u emisiji čoveka koji sad radi u... Jel u Crnoj Reci ili gde je on sad? Da, u Crnoj Reci, a imali smo i čovjeka koji je bio upravnik zatvora u Sremskoj Mitrovici, imali smo i ljude koji su... Jer, brate, tebi u školama dođe ono lekar koji potpuno to odradi preko one stvari. A da, on to odradi za dnevnicu. Odradi za dnevnicu, kao i za HIV, kao i za sve ono što ljudi rade. Znaš, ono, klinci ga gađaju papirima, znaš, ono, kao, daj, pusti me. Napravi projekat, uzme pare iz fonda, ne potvrdi. Pa, bukvalno, imaš ti kampanje o saobraćaju, su, recimo, jako dobro odradile taj posao. Imaš fantastične, svi znate onaj natpis, autoput, Beograd, Novi Sad, vozi pažljivo, neko te voli. Znaš, koliko god da je to, znaš, malo je to onako mekano, ali, brate, to je tvrda poruka. Jeste. Znaš, ono, ja garantujem da je određen deo ljudi stvarno malo stisao kočnicu tada. Znaš, malo ga je spustio sa 140 na 120 u tom momentu, jer, brate, imaš fantastične reklame na zapadu o saobraćaju, ima jedan, to sam pričao baš neki dan. Imaš reklamu, kao pažljivo vozite, ovaj, dva auta idu jedan drugom u susret i zna se da će udariti jedan drugo, znači prosto režiserski tako odrađeno da će se to desiti, zaustavljaju se na par ono metara jedno od drugog i tu se zamrzala slika i napravili su foru kao izlaze vozači da popričaju šta su mogli da urade bolje. I vraćaju se u auto i sudaraju se i ginu obojica. Pazi ti koja je to poruka, ono da se naježiš, razumeš, imaš ono reklamu... To je da ne shvatiš poruku. Ali ne, bukvalno kako je... Jako je, znaš, ono, zapita se čovek, razumeš, ti onda imaš dva klinca u BMW-u koja se zalete i prolete kroz ono... kej i izginu deca bez potrebe. Tako da, saobraćaj donekle tu drži, jer videli smo šta se dešava kad ne veže pojas,
lupiš malo po džepu, ali, znaš, opet tu moraš sve da lupiš po džepu. Ne samo, ne znam, ono sirotinju koja vozi, ono, auto, pa ga... To ba, to ne rešava... Ne rešava, znaš, ali imaš neke kampanje koje su odrađene cool. I u školama, i u ovo, ali imaš ove koje potpuno čovjek dođe i kaže, imali smo ovaj plakat, muzika, da, droga, ne. Da, ovo zaista. Nula učinkovitost, da. Ali nula. Ne znam na koga može da utiče. Stvarno ne znam. Ko je, kao, na ko, potpuno... ko je video Billboard i rekao da. Neću da, muzika. Da, muzika, ne. Moramo prekinuti da se lažemo, ljudi, znaš, kao, postavimo Billboard, muzika, da, droga, ne, i ono, klinici prolazi kao, bacaju svi joint, kao, nećemo umjeti. E, ste bili na Exitu ove godine? Ja sam, ja ne idem. Bio jedan dan. Ja sam bio samo jednom na Exitu, od kad ja postojim i od kad Exit postoji, ovaj, i nije to neki moj faza. Ne znam što protiv, nek se dešava, ono, šta znam. Kako je, jel ima puno droge, Mihajlo? Pa ima, ali ima jednako kao bilo... A ili hvataju u civilu policija ili ne u civilu? Hvataju, hvataju. Ja znam za neku priču, ovaj... A koga hvataju? Dilere samo ili one koji konzumiraju? Sve. Sve? Hvataju sve. Mislim, meni je... Koju priču šta? Da, priču... ne mogu se sjetiti kome je pričao. Neko je pao tako što je krenuo priča sa nekom ribom, koja priča sa... ima riba sa dredovima, priča savršen engleski. I krenuo da muva ribu, nevam pojma, ono... ono, nevam pojma, imaš vutere, on imam, krenuo da mogu da... Šta, riba u stvari inspektor? Da. Tako da, ovaj, baš su zajebani. Čuvajte se ribe s dredovima za sljedeću da. Upozorio si sve ljude. Pazite se. Dobro. Ovaj, ali uglavnom samo da se nadovežem na ovo... Niko ništa neće smuvati sad zbog ovog. Pazi, ne mislim da će manje... ovaj... Ribe s dredovima za uvek same. Da. Da se nadovežem na ovo, da, to su, to su načini, znači kao neka, možeš ti napraviš efektnu kampanju, možeš ti i da napraviš neku efektnu priču, kažem, da li da dovedeš nekog ko je to stvarno prošao da priča s klincima, da li, znaš, ti možda ne u školu, ali ti svom klincu možeš da objasniš. Tako što znaš nekog pa će, ko je prošao to, ko će da mu kaže, ej, vidi to ovako i ovako, ali to ne može, to i da ne može samo da ublaži problem. Znači, može malo da ga smiri, može malo, spustit će neko sa 140 na 120. 2 od 10 klinaca će shvatiti poruku. Ali dalje velika većina... A dobro, možda je to jednostavno tako mora da bude. A to je ono što možeš, to je ono što možeš. Tako. I to je ono što ti kao i svoje pozicije možda uvoriš. Dobro. Miloše, kratka digresija, šta bi s fakultetom? Znam kad sam te pitao prošli put kako si uskladio, ljudi su dole pisali po komentarima... I dalje uskladjuje. Jel nisi uspešno, završio? Uspešno, nisi. Nisi. Nisu, među vrlo. Negde sam pročito da jesi zato, pa te pitam, da li u komentarima kod vas... To tabloidi pišu. Tabloidi, da. To je neka žuta štampa. Dobro, ajde onda da ne pitamo to. Ovde imam još, onako, s obzirom da sam zamislio ovaj kraj emisije, tako da kažem da se obratim onako zaključno u mladima. Da li može mlad čovjek da napravi svoj neki biznis, da živi od toga? Može. Može. A da nije nešto nelegalno? Ne, treba se iscimati, treba truda, treba da se oznoji dupe pošteno, ali može. U kom pravcu da ide, da se ne primjer nešto? Vidiš, brate, IT sad gori, znači IT sektor ceo gori, sve to što se radi preko kompa, i freelance, i ovde, to je sve nešto što, čega može lepo da se zaradi, samo eto, ne može da sedi kući da čeka da je to samo deset. Znači da se ode na društvene, jesi okej? Okay? Jesi, nešto mi pozivo, kad sam me pitao za faks. Ovo, izvini. Kako se zove, znači, misliš da je teren za to internet, društvene mreže, proizvodi, trgovina? Pa da, šta god može, prosto imaš toliko sadržaja na internetu koji em možeš da kreiraš, em možeš da pratiš pa da radiš nešto slično, prosto, znaš, nema tu nekih ograničenja, znaš, dosta ljudi je napravilo ogroman uspeh i ogromne poslove iz nekih stvari koje, ono, su potpuno, kad ih vidiš, bez veze. Ali, eto, ljudi žive danas od YouTube-a bolje nego da su završili fakultete i zaposlili se u... Ne kažem da ću ja, pa da zato... Nisi valjda odustao, Miloš. Ne, nego prosto, znaš, dešavaju se takve stvari da ti više stvarno ne moraš kao, ono, e, sad ideš po nekoj proceduri koju su matorci rekli pa da uspeš, nego... Ima neki svoj put koji mora da se gradi i može da se sagradi. Mihajlo, evo, u medijima i u emisijama, što političkim, što bilo kakvim koji se bavi društveno političkim stvarima, stalno možemo čuti to, mladi odlaze, ne samo da nam je natalitet slab, nego da je odliv mozgova i tako dalje, da odlaze i oni obrazovani i oni koji nemaju neke visoke škole. Da li za to postoji rešenje ili je to trend na koji mi ne možemo da utičemo i ako postoji, koje je to rešenje, kako ih zadržati? Kako nas zadržava ovo sad? Mislim, pazim, ništa osim okretanja svega na glavačke. Jer normalno da će da odu, što kažeš, ovi koji imaju školu, zašto, kao, vrate,
Znaš, imaš neku diplomu s kojom ćeš ovdje da radiš za 400 evra, napolje ćeš da radiš za 3 soma. A i ovi koji nemaju šta, koji imaju naravno priliku, ono neku šemu da odu, da šljakaju nešto napolju za 2000 evra mesečno, normalno će to da rade pre nego da ovdje rade za 200. Bez obzira što ne znam, 2000, nemam pojma, lupam u Holandiji, je nešto kao da se pokriješ. Ali dalje ćeš bolje da se pokriješ nego da živiš ovdje. No, imat ćeš zdravstvo, imat ćeš nešto ono što je... To, i ne možeš nikog apsolutno da kriviš ko odluči da ode i to ne možeš, mislim, ne mogu zamisliti način kao neka vladina politika koja će to da izmeni. Kao, nemam pojma, mere da se, ne znam, vladima da 1000 dinara. Mislim, ne, bukvalno ne možeš koju god meru da kao pokušaš da sprovedeš, to je opet lečenje posledice. Bukvalno samo izvrtanje svega na glavačke, inače ne vidim drugi način. Ali da li misliš da je realno da dođe do tih tektonskih poremećaja? Verovatno ne. Pa zato ćemo i tapkamo malo. Gospodo, s obzirom da smo na samom kraju emisije, meni preostaje da vas pitam kakvi su vam planovi dalje, kakve ambicije, ciljevi, šta radite trenutno, gde odmarate, gde ćete ovo leto, Kušadasi, Turska i Grčka. Ma samo paralija i ljudi. Crna Gora, Budva, Montenegro. Do Crne Gore ćemo, ja ću se spustiti do Crne Gore kod gospodina. Neće ona niđe, verovatno. Aha. A ti ne znam, mislio šta hoćeš sam. Nigde, verovatno nikako. Verovatno nigde posao. Ozbiljno, pa, počekaj, za nema 5 dana da se... Nema 5 dana, nema, posao. Nema do novembra ništa, prijatelju. Dobro, a što se tiče projekata, dnevnjaka, ovog novog, što planirate? Nećemo puno da obećamo jer smo poznati kao ljudi koji ne umeju da ispune dosta nekih običnih stvari. Ima uvek puno planova. Imamo stvari, realizacija. Dosta stvari imamo u planu, sad ova grudva ide nizbrdo, bukvalno, ali bar ide. Sad, znaš, kako će se razbiti, nećemo je dati, nećemo je dati da se baš nešto sad odmah razbije, ali eto. Bićemo sad vratno malu pauzu, ćemo napraviti malo i da mi ono dođemo sebi, ali nadamo se opet, eto, nova sezona kad krene tamo septembar. Od jeseni, znači. Pa da, ono, septembar, to ono kao, to okay, ne, tebi, to kad, a? Nije to okej, okay, kad krenu deca u školu. Eto. Jel, Mihajlo, to? Jel bi dodao nešto? Pa, kažem, imamo mi gomilo planova, ali da obećati bilo šta... Je suludo. Vam pameti. Dobro, hvala vam puno za učešće u emisiji, šta vam kažem? Hvala tebi što mislim da smo bili interesanti. Te majice, molim te, nemoj da usvinjiš nego... Koje majice? Nemoj ja da podu da ih držiš, nije normalno. Ovo je koje majice? Ne, a, vidimo neke majice. Ne, ja ću ovo da, jedno ću da dam Teši, a jedno ću... Da se vidimo, Pavkoviću, kad nas bude zvalo, dobit će Pavković će dobiti, pošaljite post neto. Hvala vam zaista za učešće. Želim vam puno sreće i uspeha u daljem radu i da se odmorite, napunite baterije i da se vidimo posle nekog vremena opet, a? Ajde. Važi. Hvala. Poštovani gledaoci, ovo je bila emisija aktualna u produkciji Balkan Info. Do sljedećeg viđenja. Prijatno.